Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, pratite intervju produkcije Balkan Info. Moje ime je Nemanja Oblaković, a bez naše današnje gošće teško da biste uživali u mnogobrojnim filmovima, serijama i edukativnom programu. Sa nama je Nataša Drakulić. Nataša, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Pre prvog pitanja, jedno predpitanje, koje često postavljamo, ali retko kada na njega sačekamo i odgovor. Kako ste? Dobro, ovo je malo posle težeg gripa, posle dugo vremena, ali snalazim se, eto, tako, radujem se, ono, danas je sunčan dan, vreme je, nikad, ono, otprilike miriše mi na april, tako da, ono, mislim da sam okej, valjda to sunce, da mi je potrebno, međutim, izostala je ta zima koja mi nedostaje, nedostaje mi grada je bio i to, nadam se da ćemo sledeće godine imati, pošto ove više ne verujem da će ikad pasti sneg. S obzirom da ste rođeni u Hrvatskoj, a da živite u Srbiji, da li ste zapravo rođeni u martu ili u ožujku? Rođena sam u Bosni, u Bihaću. I odrasla naravno u Hrvatskoj, Bihać je samo bio najbliže porodilište, ali uvek je meni mart bio mart, nikad nije bio ožujak, jednostavno prosto tako sam naučila. Ali naravno znam da nabrojim mesece na hrvatskom, tako da snalazim se. Imaju li naši ljudi koji su živjeli u Hrvatskoj sve do čuvene Oluje problem neke nacionalne pripadnosti ili nacionalnog identiteta? Pa, sad zavisi gde su ti ljudi, a ljudi, moja neka generacija, ljudi koje ja poznajem, nemaju, nažalost, mi smo prosto Srbi iz Hrvatske i to je tako, ali govorimo o povratnicima, promijenile su se stvari na kraju, prošlo ipak dosta godina, nemaju oni problem sa identitetom koliko sa načinom na koji moraju da žive tamo sa tom nekom asimilacijom, međutim rađaju se nove i nove generacije, sad kad pogledate ta deca koja su rođena posle, došlo je do mešanih brakova, više ne znaju ništa o identitetu i meni je skoro kad mi je sin od prijatelja bio u Irskoj utakmici, na nekoj utakmici, vraća se i ovaj sin, čovjek Beograđanin, i kaže, zaljubio sam se. Ja rekao, dobro, i kako se zove? Pa kaže, Klara, ona je iz Varaždina, pošto je njena porodica, pošto imate jako veliku emigraciju u ovom trenutku iz Hrvatske ka Irskoj, ljudi idu za boljim poslom. Tako da to je to, oboje su rođeni ono kao neke 2000 i neke godine, ništa ne znaju ni tom ratu, nemaju problem sa identitetom, tako da kako ono, ja se samo nadam da život ide nekim mirnim tokovima i da će na kraju ta pripadnost nacionalna prestati da bude važna, jer prosto ono, ljudi moraju od nečega da žive i da idu dalje, ono, ako se budemo vraćali u prošlost, toga neće biti ništa. Možemo li s obzirom na to ljubav posmatrati kao najkraći, a opet najefektniji put ka pomirenju? Pa, ljubav je najvažnija stvar u zdravlju koja može da pokrene čoveka i mislim da je samo tako i teško je, naravno, pogotovo mešani brakovi su uvek veliki izazov, skoro sam isto imam jedan prijateljski slučaj, ono, kao da sad ne imenujemo nacije, nije ni važno, i velike predrasude s kojima se dan danas ljudi suočavaju, ali ako je ljubav prava, ona će izdržati sve i prevazići će sve, ako nije, proći će i nestati, tako da ja sam uvek za ljubav na svim nivoima. Kako danas gledate na Oluju? Pa bol, uvek, recimo nekako sa svakim početkom avgusta, ja nekako utišam, što inače nisam, mislim, mirna jesam, ali nešto mi se tih dana, imam utisak da mi se sve sliva u neku beskrajnu tišinu. I neki boli, neki osjećaj poraza, ne znam, onda uvek odem, ako sam u Beogradu, najčešće jesam na taj prastus u crkvi Svetog Marka, setim se tih užasnih dana i jednostavno ne bude mi dobro. Ja to mislim da nikad neću prevazići sama sa sobom. Ja sam godinama pokušavala nešto i da pišem, pa brišem. Čak mi je lakše, možda bilo, mislim, najteže napisati Jasenovac do sada, ali nekako u Oluju, kad god joj priđem sa nekog ugla, nije mi dovoljno dobro i onda ja to ostavim. Još uvek jednostavno nisam to zaboravila, nisam prevazišla i čini mi se da sa samom sobom nisam načisto oko toga. Da me boli, da se osjećam poraženo, grozno, da mi je život prekinut zbog toga, tako da, a opet s druge strane, morate dalje, moja baka je pokojna, bila jedna od prvih povratnika u Hrvatsku, neke 97. godine, sećam se i svog prvog odlaska tamo, 99. Jednostavno, to je neobjašnjivo, evo, kao pisac, ne mogu da vam objasnim, kao taj način da je nešto vaše, a nije vaše, da više niti možete, ja više tamo ne pripadam, o tome se radi nekako, život me odvukao na drugu stranu i nije to, kao moj grad, nisu to, ja više ne srećem ljude koji su se rasuli, s kojima sam ja rasla, koje sam poznavala,
toliko je godina prošlo, mnogi više nisu među živima. To više ništa nije moje, znači ono, kao i to se nikad neće vratiti. Ja bih dala sve da se taj rat nije desio, da je život mi išao na onom nekom trasom kojom je trebalo da ide, međutim, nije i tu sad ne možemo ništa, ono, s obzirom da je postojalo i bilo mnogo težih sudbina od moje, onda uvek to gledam, kažem sebi što si nezahvalna i nisam nezahvalna, neću da budem. Ali da, ono, to mogu da prevaziđem, sama sa sobom još uvek ne mogu. I pitam, mislim da, da sad tu ne treba, pričala sam i sa nekim ljudima, ono, kao i sveštenicima i ovako, ne treba se protiv toga ni boriti, jednostavno treba čuvati ono uspomene na ono što je lepo, biti zahvalan što izvukli smo se živi i zdravi, međutim, kažem, mene je smrt mog oca kasnije mnogo više potreslo od svega toga, tako da u životu uvek može da bude i gore i ne znam što, ono, ne znam kako bi vam odgovorila na to pitanje, jer mi nije jednostavno, znači, ono, da se manemo luje ne mogu, ja to da kažem na lički način. A jel imate možda uopšte neka konkretna sećanja na taj dan u kome su ljudi imali 10 ili 15 minuta da odaberu ono najvažnije i da ponesu? Ne, ja se apsolutno svega sećam. Ja ne sećam se jednog perioda u Bosni već kad smo krenuli, nešto su to mi se. Ali što se tiče samog tog jutra kad sam se poslednji put probudila u svojoj kući, u koju više nikad neću kročiti kao takvu, i što isto jedna čudna stvar, ja danas, evo sad kad razmišljam o kući u Lici, znači kući kakva je bila do tog avgusta, ja je vidim tako, baš tako kakva je bila, znači ne vidim je kakva je danas nakon što je ona i opljačkana i devastirana, pa smo je mi obnovili, uopšte ne mogu da sad tu sliku kako ona sad izgleda, ona mi nije, nego kad pomislim na to nekad. Tako da pamtim od tog jutra kad je probudilo nas to intenzivno bombardovanje, tad bilo nešto oko 4-5 ujutru. I mi smo krenuli to je bio petak, nekdo oko 7 uveče, ali svo vreme smo bili u skloništu, s obzirom da su granate padale ono kao jezivo. Nestao je Srpski radio Korenica koji je u tom trenutku, ili čak i Srpski radio Knin, nije više postojala niti jedna frekvencija. Ubacivao se Hrvatski radio sa Tuđmanovim čuvenim proglasom da se sve stvari ostave, ono, da ostanemo u svojim kućama i već ostalo. I onda sam počinju da, pošto moja kuća se nalazi na magistrali, da kreću kolone kao iz ostalih krajeva, ono kao Korduna i tog dela, severnijeg dela Like, da idu ka tom izlazu iz Lapcu. I vi ste ono potpuno niti znate šta da radite i gde, i onda ono, samo kad je doneta ta odluka, odnosno mora da se krene, i sećam se šta sam uzela. I ono, kao kuću kako smo zaključali, sećam se psa kog sam ostavila, sve ono kao u varijanti idemo da se sklonimo, vratit ćemo se, inače nikad ga ne bi ostavila u životu, i to je bilo to, tako da. Posle ću imati još u Lapcu, to je bio ono mesto izlaza, kao znači tu otprilike izašao severni deo Like, Korduna, pola Banije i cela Dalmacija sa Kninom, znači na jedan mali gradić kroz Bosnu, i tu su me roditelji dali rođacima, odnosno da ja krenem prvo, pošto mama ne znala ništa o svojoj porodici, ono kao nema, posetite se, to je potpuno drugo vreme. I taj rastanak isto pamtim sa njima, tu sam se opirala, ono, mama mi daje sve pare koje smo imali, zlato, ja ono, samo shvatam šta ako se sad mi više ne vidimo, ali ti nemaš ni vremena da paničeš, jednostavno neki iza tebe trube, nešto radi, samo te trpaju. Sećam se da sam se okrenula i gledala onu tatu koji onako skreće pogled, da ja ne vidim da on plače, i isto danas kad pomislim, on će umreti par godina kasnije, ali danas kad pomislim na njega, pomislim na taj rastanak, jer je to za mene na neki način bio jedan život se zauvek završio, to je to. I samo posle tih par nekoliko dana kroz Bosnu, oni mi nekako se slivaju jedan dan, to skoro sam baš pričala sa tim rođakom koji u tom trenutku imao 16 godina, mi smo generacija, on je dovezao kola. I nešto smo onako pokušali da rekonstruišemo otprilike, znamo mi trasu kojom smo prolazili, pošto često, ja dan danas često vozim u tom i tim smerovima i znam te puteve, ali nekako ne možemo da se setimo koliko je to dana trajalo, jer je to valjda ono samo ideš, onda voziš se polako, staneš, gledaš nešto da jedeš, negde spavaš usput, dakle tu smo se negde izgubili. Pamtim te dane, mene najviše ubijelo, pojem što nisam ništa znala šta je sa mojima, da su ono kao krenuli, da šta se dešava. Međutim, onda počinju i razne informacije i dezinformacije, te bombardovano, ono, pobili, ono kao ubili ove i one. I onda sam u jednom trenutku se sećam negde u Bosni, mislim kod Banja Luke, shvatam, ono, okrenem tetku u Beogradu i ono, kao da joj kažem da sam ja krenula, i ona kaže, rekla je tvoja mama da ćeš ti nazvati, da si ti pametan, da ti kaže da su prešli granicu, pa kad stignu stići će. I onda mi je nekako sve bilo lakše, tako da ne da pamtim, nego ono, kao kažem, samo par tih nekih dana ne možemo da uobličimo, ali kao očigledno i ja i taj moj rođak Dušan se zove, imamo neki isti način, neke odbrane od svega toga kao ono, kao u sećanju, i nikad to nećemo rekonstruisati, ali to je to.
Dosta ljudi sa sobom nije ponelo ništa u toj panici, jedina zaostavština im je zapravo slika praga u oku. Međutim, kada sam imao prilike da pričam sa tim ljudima kako sam i sam došao iz Hrvatske, nikom nije žao ni kuće, ni vinograda, već im je žao fotografija koje jesu ostale. I meni isto također, znači nešto kao ovaj slika su mi posle davali rođaci, pa sam pravila ono kao kopije i ostalo, to mi je najžalije. Baš onako, to su neki albumi, on vole, dala bi sve za one krezove slike sa rođendana, ono kad se svi, znate kakve su tad bili aparati, kada deca se poređaju i ovaj, ono slikaju se ono sa jednom tortom i onom bombonjerom koja se posle deli od rođendana do rođendana. Te neke slike, obično se, ovaj, mi smo imali jednog rođaka koji je dolazio jednom godišnjom prilike za 1. maj u Liku i on je imao polaroid, što je meni u tom trenutku 80 i neke 5. 6. je bilo ono kao čudo. I onda je bila ta jedna čuvena slika za koju ono, bi voljela da imam. On, obično se svi stanu ispred kuće, ono, od bake, familije, ono, kao poredaju se sa jagnjetom, to je nekako ovaj, bio neki način ovaj, podobavezno. I onda sam ja uvek u želji da što pre vidim sliku, jednom držim jagnje i sad ono kao on slika, ja kao krenem da pojurim da vidim sad će slika da izađe, međutim počne jagnje da pada i on uhvati tu drugu sliku gde su ostali očajnički pogledi ovi koji pokušavaju da uhvate jagnje za ražnje da ne pada, ja koja točim prema aparatu, tako da. Te stvari bi volela da imam, ovaj, ali eto nekako ostala su bar neka sećanja, ali mislim da bi se sećala mnogo više stvari da imam te fotografije, tako da žalim za njim. A danas sa očajanjem umjesto prema tom jagnjetu uglavnom gledamo sa očajanjem prema odnosu između dve države. Da li će Srbija i Hrvatska ikada usaglasiti svoj stav o pitanju šta Oluja zapravo znači? Mislim, ne znam ovog života, nažalost. Volela bi da budem optimistična, ali ovaj, naravno, ono, evo sad smo imali izbore u Hrvatskoj, pa smo videli retoriku koja je potezana, ono, kao naravno, izbori su prošli, puj pike, ništa više ne važi, ali bilo koja, ovaj, kad god hoćete da animirate to neko nacionalno orijentisano glasačko telo, vi ćete se uhvatiti ono bilo čega. I ovaj, tako da volela bi da budem optimista, ali mislim da se to neće desiti. Ovaj. Što se tiče nekih kulturnih saradnji, tu sam vrlo srećna i ono kao vrlo sarađujem i sa ljudima iz Zagreba, ima fenomenalnih ljudi, oštrumnih, ali oni nažalost su manjina i to je tako i ovaj, tako da tu nisam optimista. 17 vaših prijatelja iz odelenja je otišlo u Australiju. Da li su tražili bolji život ili samo zaborav? Pa, to je u tom trenutku kada dođete 95. U Srbiju, pogotovo ako nemate neku, ajde kažemo, podršku neke šire familije koja možda vam pomogne oko smeštaja, posla, elementarnih stvari, mislim to. Ovaj, Australija, Kanada su nudile dobre uslove za odlazak i ja sam posle bila u Australiji, videla sve to i mislim da je to bila i vrlo ispravna odluka, a dovoljno je daleko da donese zaborav, tako da, ovaj... S jedne strane, onako, ono, videla sam i neku tugu, to smo, ono, sedeli smo svi zajedno, što je daleko, ali opet kad morate da život gradite iz početka, kada je sve, znači, nestalo i kad ne možete da se vratite jer više nemate gde, onda je bolje biti što dalje, ono, tako da, ono, i na kraju sveta, što bi rekli, tako da, i bili su stvarno divni i ovaj, ono, kao svi su došli, ja sam bila u Sidneju neko vreme da me vide, još ja kažem, nemojte da se mučite, onda su izgovorili tu rečenicu, kaže, pa nama retko kad ko dođe, tako da, ono, kao šta je sad nama problem. Vrlo sam ponosna njih, jer svi su uspešni. Australija je divna zemlja, daje super mogućnosti školovanja i svega i jednostavno pokazalo se ta lička vrednoća i marljivost i ovaj, ali da negde pate, ali međutim ono kao sad naravno iz Australije teže i doći, to više možda nije čak ni jednom godišnje, ono naravno i život te čeka na nekim drugim stranama, poslovima i svemu ostalom, ali božanstvena zemlja. Verujete li u nove početke? Uvek, tako. Ja nekako to kad bi mi sad neko rekao ovaj, kao nećeš se vratiti kući, ja to ne bih shvatila tragično jer imam tu jednostavno ono kao morala sam da naučim da grizem i da se borim jer nemate druge, ovaj, nemate druge mogućnosti. Tako da verujem, uvek verujem, ono, nema šta ono kao samo kad je čovjek živ i zdrav, stvarno sve može, može da se radi na trafici, nijednog posla ne treba da se stidi, samo je važno da ste ovaj, mentalno zdravi, spremni i ovaj, to je to, ono, sve ostalo može. Prošlo je 25 godina od tih događaja, što znači da je mogla da stasa jedna nova generacija. Da, apsolutno, da. Sa tim vremenskim odmakom, smatrate li da smo dovoljno zreli kao društvo i u Srbiji i u Hrvatskoj da napokon snimimo jedan zajednički film o tome? To volela bi... Nismo još uvek, nažalost. Volela bi, ali evo sad gledam sve što se meni dešavalo, ovaj, a još uvek film nije ni izašao da Dara iz Jasenovca, na te neke grozomorne stvari, reakcije, pretnje koje kakve, ono, kao koje dobijam po društvenim mrežama.
Da onda nekako, ono, ne mogu da budem optimista, ja bih volala, ja bih lično dala sve što mogu, ono, kao od sebe, bez obzira koliko mi je to, ono, kao, ali opet sam svedok toga nečega i postoji nekoliko i tekstova koje ja znam, i Jovo Radulović je napisao divnu seriju koju treba RTS da radi, nadam se da ćemo možda uspeti da je realizujemo, ali da li će Hrvati učestvovati u tome, neće. Ja iz pakosti neću da pogledam generala, ali čitam uredno, pošto ide kao serija trenutno na HRT-u, čitam sve reakcije i ono kao to mi je sasvim dovoljno, ali i oni su napravili svoju verziju, tako da ono, ja ne verujem da bismo zajednički mogli bilo šta, jer se nismo ni dogovorili šta je Oluja. A da li vi imate možda pretenzija da ekranizujete? Imam, kažem, ali mislim, nisam još sigurna, ali ja bih voljela, ono, mislim, ono, kao ako bi još nešto u životu htjela da uradim, govorim u nekom profesionalnom smislu da mi bude izazov i da se posvetim, iako mi je možda i dosta teških tema, jer one strašno iscrpe čoveka, ja posle ovog filma o Jasenovcu, pogotovo pošto smo skoro završili snimanje, trebali su mi dani da se oporavim emotivno, onako da nekako da se ustabilizujete, jer to nije bilo lako snimanje, ne da snimate komediju 3 mjeseca na terenu, pa bi, ono, namučili biste se, ono, to su sve scene koje su strašno emotivne, gde su ljudi plakali, ono, kao pa onda morate, radite ih polako sa pauzom i sve ostalo, tako da, ja mislim da bi me Oluja razorila, ali bi voljela da uradim, pošto ipak mislim da, ono, kao, prolazi vreme, zaboravit će se, ono, kao kažete, 25 godina, to dok se okrenete, dok se nešto i uradi, bit će 30, pa ono, mislim, prosto život, ono, ide prebrzo. Ali bih voljela zbog te neke generacije moje, njihove dece, dece njihove dece buduće, da jednostavno postoji nešto o čemu će moći da saznaju da su eto njihovi roditelji živeli u nekim drugačijim životom, u nekim drugim okolnostima, da se nešto desilo i da se sve promenilo zbog toga. Zašto nas takvi projekti koji kada se snimaju i kada se najave obično izazivaju puno više senzacionalizma umjesto onog estetskog dojma, obično dodatno podele umjesto da nas ujedine? Ne, to su te neke pojave koje bi ja voljela da razumem, ali pogotovo ta senzacija oko bilo čega. Ovo sa Jasenovcem, ja stvarno nisam očekivala da će biti ovako i nekako pokušala sam da se izdvojim jer me samo zanimalo kako se odvija naš rad, ali ne postoji, to je vrsta fenomena koji jednostavno, ono, kao što imate polarnu svetlost, ono, aurora borealis koja se dešava na severnom polu, tako imate ovde to da je, ono, kao samo da nešto ne bude dobro, da se ne radujete što neko pokušava nešto da napravi. Ja ne spadam u tu grupu ljudi, ja se radujem svakom novom projektu, radujem se svakom čoveku koji može da radi, pogotovo u mojoj profesiji, kad, ono, kao ako neko mogu da pomognem, da ga poguram, to ću uvek rado da uradim i nikad, ono, kao to nisam, stvarno mi je drago zbog svega i nekad mi kažu, pa kao on ti je konkurencija, kako možeš da se raduješ kao konkurencija, ali čovjek živi i radi, ono, zašto se školovao, naravno da ću biti srećna. Tako da ovde je takva sredina i tu nema šta, mislim, ono, kao prosto, valjda je to taj neka prgavost na Balkanu koja postoji sama po sebi i nema joj objašnjenja, tako da, ono, šta da radite, na to morate da oguglate, nekad nije lako, ono, zaboleva se, neki, kažem, ono, pustite film da izađe pa ćemo, ono, da razgovaramo. Ali nekako, ajde, ono, kao ja naučila sam jednu uvod da zatvorim i kao to je to, ono, kao ne može se drugačije da jednostavno, dok je srce meni čisto, ja sam okej sa svim, ono, mogu da pričaju šta žele, ali žao mi zbog toga, ali to je to. Danas palimo lomaču pre nego što osudimo krivicu. Naravno, tako, nažalost. Naš skorašnji gost, MMA borac Savo Lazić, je rekao jednu jako zanimljivu stvar što se tiče nacionalizma, a to je da su Srbi i Hrvati kao dva lovačka kera sa 99% istih boja i jednom različitom šarom koji reaguju na iste komande pa se opet mrze. Da li nas možda taj naš nacionalni ponos na obe stvari i to što ne možemo prihvatiti da u svakom od nas čuči određena krivica zapravo sputava ka nekom konačnom pomirenju? Da li ima konačno pomirenje to i da li ga ljudi žele, prvo treba krenuti sa te strane. A prošlost nam je previše isprepletena, previše ružna i previše se nismo suočili sa njom na vreme. I onda sve ovo su posledice sve toga, znači tog nekog mraka, vakuma, komunističkog perioda u kome se živelo, misleći ono, u nekom idealizmu koji je bio lažan, to sad svi znamo, i u kome se nije govorilo ni o čemu i ništa niko nije znao. I onda naravno potpiriti nacionalizam tih 90. godine je bilo ovako i vrlo prosto. Ja mislim da je tu osnovna krivica što se, znaš, nikad se nije ništa uradilo na temu da se sazna o tim zločinima. Ja sam to gledala, recimo, odrasla sam u Lici, Jadovno je pored.
crkva srpska koja je postojala, ni Srbi nisu išli u nju iz tog nekog straha, sad vidjet će ih komunisti, nešto će se desiti. Ja sam se o religiji i veri naučila u Srbiji po dolasku, jer su se Srbi užasnuti onim što im se dešavalo od strane Ustaša, konkretno u tom kraju, ono kao imam članove porodice koji su ubijeni, koji su stradali. Ni to nisu hteli da govore o tome, jer kao pobogu mi smo sad jednaki, sad je neka nova zajednička zemlja i kao nećemo se baviti da iskopamo. A trebalo je da se tad osudilo na vreme, da su ljudi govorili, da se znalo, možda bismo mogli da nastavimo dalje, jer kad imate konkretnog zločinca i ćete oprostiti ili nećete, ovako kada se borite kao sa nekim demonom na neki način, živite u nekoj senci nečeg prošlog i naravno da će onda 89. godine kad krene, kad počinje povratak hrvatske emigracije u Hrvatsku, onog od Gojka Šuška pa nadalje, uspon Tuđmana, naravno kad počinje retorika iz NDH, ja uvek pamtim strah moje bake, ono koja, prosto, ono, kuna koja se vraća kao valuta, ona to pamti svog detinjstva kao nešto najstrašnije, kao vreme nezavisne države Hrvatske, kao najveće zlo koje se njoj desilo, koje je na kraju ubilo i majku. I to kao počinje jedno potpuno ludilo i ono, a oni su iskoristili tu retoriku, ono kao, jer kažem, sa nacionalizmom se najlakše vlada, možete bilo šta da uradite. I onda su stvari počele da se odvijaju, ono, nezapamćenom brzinom, od Knina do ono, kao prvog sukoba koji je baš bio kod mene na Plitvicama, gde je i moj otac uhapšen 1991. godine u martu. I ono, voz koji ni mogu da se zaustavi. Ja samo se sećam nade s kojom smo gledali događaj u Bosni i Hercegovini, sve te mirovne proteste koje su se odvijali 1992. i samo taj neki. Činilo se ono, pogotovo u Sarajevu, pa pamtim Šerbeđija peva, pa onako svi okupljeni zajednički. Neko se činilo da samo ko Bosna opstane, da će sve biti u redu, da ćemo kod nas uspjeti da se stvari nekako vrate u neku normalu, sad govorim konkretno u Hrvatskoj. Međutim, kad je tamo krenuo rat, onda jednostavno ste znali da više neće biti nazad i nažalost nije ni bilo. Kažete da smo kasno reagovali. Da. Da li to od nas pravi nekog Don Kihota koji je jurišao na vetrenjače umjesto na divove? I Don Kihot je završio u literaturi, a mi smo na svim stranama sveta, tako da nema, kasno se reagovalo, ali opet to kažem, krivica je neka i generacijska tako usađena, da li bi neke stvari bile drugačije, ono, ne znam, uvek imaju ti, to sam baš, pošto deo filma smo snimali u jednom selu, pored Sombora u Kolutu, tu smo napravili rekonstrukciju logora Jasenovac, i tu živi emigracija, veliki deo njih, koji su došli posle 45. godine, i onda tako, ono, dolazili su na snimanje, bili su srećni, ono, ja sam ipak njihova kao ličanka, sam dobila na poklone i razne one debele čarape i ono, kao sve ličke specialitete, i onda sam pričala sa njima o njihovim životima, znači oni dolaze posle drugog svetskog rata, isto su ono kao u Vojvodinu, koja je njima potpuno strana i čudna. Ja mi je pričao jedan čovek kako je stalno zvao svoje da dođu iz Like da se dosele tokom 50-ih ili čak i ranije. Kaže, nikad nisu hteli, naravno došli su u 95. ono kao već, ono kao njihovi potomci, oni su im naravno pomogli. A kaže, šta ti je to u životu jedna odluka, da li ćeš negde ići, da li nećeš, ono kao, to su stvari koje čovjek ne može da predvidi, kad bi znao da, kad će mu kamen pasti na glavu, verovatno ne bi izlazio iz kuće, ali to je valjda sudbina od koje ti ne možeš ništa i to je to. Zašto ste učestvovali u projektu Zaboravljeni umovi Srbije kada ste mogli da napišete scenariju za neki reality i zaradite brdo novca? A dobro, u to vreme reality još kod nas nisu postojali, nisu bili otkriveni. Mogli ste da budete pioniri. Ja iskreno, mislim, pošto ono kao mala digresija, ali na FDU, ono, pošto pratite, mislim, morate da učite sve televizijske žanrove i onda, naravno, između ostalih smo se bavili time, ja nikad nisam verovala da će nešto, neka glupost kao veliki brat zaživeti u Srbiji. Majke mi tad bila sam mlada i entuzijasta i ostalo. A Zaboravljeni umovi su mi stvarno jedan od najdragocenijih projekata u životu na kom sam puno naučila i dan danas, ono, hvala mom tadašnjem šefu Nikoli Mirkovi koji je danas u veliku penziji, što je onako verovao, jer baš sam bila i mlada da ja to mogu, jer stvar je, vi ste imali ljude, sami izraz kaže, zaboravljeni, znači onoga u njima nemate mnogo i to je baš bio onako jedan rudarski posao, zahvaljujući kome ću ja upoznati sve katakombe svih biblioteka, arhiva u Beogradu pa i šire, znači ono kao i Novom Sadu i Matice, steći doživotna prijateljstva da dan danas ako mi treba nešto, ono kao samo mogu da odem. Da imate užasnu dozu odgovornosti, pošto se radi o ljudima koji su stvarno postojali, morate da pronalazite i njihove porodice, da pokušate, znači ono zaista ono detektivski da saznate sve moguće i onda da sve to stavite u društveni kontekst zbog koga su oni zaboravljeni. Tako da je meni to kao projekat, ne da mi je značilo, ne da sam bila onako ponosna, srećna sa svakom epizodom koji smo uspeli i
Skoro sam baš ovaj pričala sa Nebojšom Dugalićem koji je bio naš ono zaštitni znak. Kao od svega što smo uradili, možda negde ono, već smo oboje najponosniji na to, tako da, jer znamo da smo uradili veliku stvar i baš onako pozdravljam i celu ekipu, ono koja se, ono, rasuli smo se po RTS-u, srećemo se, ali mislim da tu neku energiju, entuzijazam, ovaj, retko kad ćemo imati drugi put. Zašto smo inače kolektivno skloni tome da zaboravljamo naučnike, pesnike, doktore, sve one koji nam nisu dovoljno pompezni ili marketinški isplativi? Pa prvo kod nas je ovaj, to je posledica toga što se vreme beskrajno ubrzava, pogotovo poslednjih godina gde se događaje smenjuju ko na traci. Naravno sa erom interneta to je sad otišlo u nedogled. Ja samo pitan kad će sve da pukne, jer vi više ne možete ni da prihvatate toliku količinu emocije, jer vi više ne možete da prihvatate toliku količinu informacija odjednom. Prosto to je nemoguća stvar. Znate, evo uzmite, na primer, čekam ja vas sada, kao otvorim neke novine i sad da sam već zaboravila šta sam pročitala, a možda ću reagovati na nešto što je izvučeno ono, kao u naslovu, kao nešto senzacionalno, ovako, onako, i to je to. Ono, tako da, kad krenemo sa te strane, ovaj, zašto nešto zaboravljamo, koga onda briga za neke pesnike ili nešto slično, ali ovo, ja duboko verujem da baština mora da se čuva i da to mora da bude državni zadatak na neki način i sve što može da se uradi na tu temu, onaj ko bude hteo da sazna, saznaće, ako ima gde da sazna. Tako da jednostavno bih voljela da nekako ovaj, i naši arhivi koji su stvarno dragoceni, da se mnogo više otvore, da to ne bude samo noć muzeja, pa sad ćemo ono kao nismo ušli u ovaj muzej, pa ćemo možda proći pored ovoga, ali da nekako mnogo više rade samostalno na promociji sobstvenih ovaj, onoga što oni imaju, što poseduju. Recimo vi u Arhivu Srbije imate fenomenalne stvari od naučara, raznih političara, do ostalo. Mislim, najinteresantniji mi je muzej Bije, ali ne smijem ni da kažem šta sam tamo videla, ali to su ovaj, način da saznate o nekim ljudima, o njihovim životima, jeste, ako ih nađete način da privučete u ovoj eri današnjoj, to nije lako, da smo mi kod društva skloni smo. Drugo, imali smo i komunističko vreme koje je takvo kako je onako pravilo jednu ideologiju, neke druge heroje, koje isto sad, s jedne strane, uvek mi je žao kada počnemo da brišamo te partizanske ulice i ostalo, koje odnosno nose imena po imenima partizana, jer nije ni to fair na neki način, a kod nas je ono, evo samo pogledajte tablu Svetogorske, ono, rekao tako da, ono, kao otprilike treba će sledeći put, pa ono, kao kad se bude menjalo ime. Ko priča o muzeju Bije, rizikuje da završi muzeju. ne, ja sam uvek bila ovaj, impresionirana svim špijonskim, detektivskim, kriminalističkim, ali to je ozbiljno to što oni imaju, mislim sad ne uopšte ne govorim, ovaj, nije nikakva ono, državna tajna, bar ono što su meni pokazali, ali svi ti instrumenti, neke dragocenosti, ovaj, tako, genijalno. Mislim da dugujemo da spomenemo makar jedno ime iz tog serijala. Koji je na vas ostavio najsnažniji utisak? Aleksandar Solovjev. Možete li nam reći nešto više? Apsolutno, ovaj, a to je inače osnivač Srpske heraldike, da nije bilo ovaj čovek koji je došao emigracijom ovaj, iz Rusije 1917. godine ovde. Kralj Aleksandar je tada primao Ruse i oni su nam podigli Beogradski univerzitet. On je zaposlio se na pravnom fakultetu, bio je ovaj, i počeli su da ga zanimaju, predavao je pravo, ali počeli su da ga zanimaju grbovi. Imate ono kao najbolju knjigu o heraldici od njega. A onda mi je još potresnija njegova sudbina, dolaskom komunista, on je morao opet ovde u progonstvo i sahranjen je umro u Švajcarskoj. Jedan briljantan život, tako da eto, on mi je onako, apsolutno, ovaj, baš se rado vraćam ovaj, svemu vezano za njega. Koga će od današnjih velikana istorije sigurno pamtiti? Da, ali mogu da ne odgovorim na to pitanje. Pokušajte. Novaka Đokovića. Da, eto. Pošto smo pričali o ličnostima iz prošlosti, trebamo malo da se osvrnemo i na buduće naraštaje. Gde vidite našu decu kroz nekoliko godina? Gradsku decu u raznim aktivnostima na koje ih roditelji razvoze i sve. Ali ono što mi vraća nadu su ta seoska deca, ovaj, koja je onako, i sad tokom snimanja mi smo radili sa 6 dece, oni jesu do duše iz ove Kozarske Dubice, ali nema veze, gledam seosku decu koja se igraju na polju, koja onako još uživaju u tom istraživanju sveta, otkrivanju, tom nekom zajedničkom, nečem lepom, da smo mi sad zajedno, da ne sedimo svi, ne igramo igrice na mobilnim telefonima i ne pratimo razne ovaj, aplikacije na Instagramu koje stavljaju mašne ili šta već ovaj, rade. I ovaj, najgenijalniji mi je kad su me pitali da pokušam da objasnim šta je pubertet i to je, ovaj, mislim, žao mi što me niko nije snimao jer dugo je trajalo. Na kraju ovaj, pokušala sam da objasnim da je to ono kad si ljud, kad si neraspoložen, kad ovako, kad onako.
I kad se svađaš sa svima, sve u želji da im kažem, ono, da nikad ne shvataju te probleme prevelike, jer ja ono, danas kad se setim svojih pubertetskih problema, da li mi je ovako ili nije, životni problem mi bude dokad mogu da ostanem u gradu, mislim, bez obzira na što se rat neki dešava oko mene, mene to muči. Sad pokušam da ih nekako ohrabrim, jer nažalost i velika je procenat i samoubistava, ja se strašno toga plašim i raznih sekti i uticaja na mlade i droge, jednostavno tako samo da znaju da nikad nisu sami, na kraju je to završilo objašnjenje, rekao zovite mene ako imate neki problem, ja ne znam kako. Vreme se menja, znači ja sam dugo mislila da ne možemo mi ništa da uradimo, da će ta deca da nas prevaziđu, ali sad moramo da se mi prilagodimo njima. Jednostavno, mi moramo, kao ne možete vi svoje dete sada pošaljete da ide u školu, ne znam, ako on ne zna neke stvari, znači ne možete da mu ne date da gleda reality, zato što njegovo društvo svog gleda. Na primer, mislim, banalan je primer i užasno ružan, ali na neki način ono što god radili, izopštit ćete ga ako pokušate da ga drugačije nekako formirate. Kao odgovorni urednik dečijeg programa sam ipak u kontaktu dodiru sa brojnom talentovanom decom koju se mi trudimo da predstavimo kroz naše programe i ona su iz cele Srbije šampioni u raznim oblastima, matematičari su nam kao možda nekako najistureniji, najpoznatiji, ali imate stvarno briljantne dece koja su posvećena svom talentu, tako da ja jesam optimista nekako, jer nema ništa lepše od te neke dečije radosti i kao te neke snage, da će im biti lako u današnjem vremenu, neće, da će stvari samo da se još menjaju na gore, na gore, na gore, to je činjenica. Ali verujem, jer kao deca, na deci ostaje svet i nisu ni toliko slabi koliko mi mislimo. A ko je procenio da je za decu edukativnije i zabavnije da umjesto Lali Neje ili Gustava gledaju danas Deadpoola i... Industrija igračaka, to je vrlo, sve je industrija, tako da ja bih voljela da gledamo Gustava i Tom i Jerry, ali nažalost kao industrija igračaka, uđite u bilo koju radnju sa igračkama pa ćete vidjeti i to je tako. I opet kažem, ne možete decu da izopštavate, oni to vole, ja nekad kad sa nećacima uđem u neke radnje, kad mi govore i mene, ja to sad ne mogu ni da izbrojim, rekao, gde ti to vidiš, to je prosto tako, ali to je njihovo vreme, to je ono što njih zanima. Pa isto sad zamislite te generacijske neke skokove, ja uvek pamtim, kad sam ja bila devojčica, u 7.15 je bio crtani film koji je bila neka slika Vuka i nakon toga je bio kao najava. I nakon toga je bio crtani film i onda ja znam uvek oko 7 se kreće uznemirenje, mislim jedan jedini koji je trajao 5 minuta i neđem su bili štrumfovi, to je kao praznik jer su štrumfovi trajali pola sata. Sad zamislite tad kao koliko je to minuta, znači otprilike kao dnevno danas gledaju koliko bi ja gledala nedeljno kad bi sad nabrojala sve te crtane filmove, tako da to je to. A sad, da li je rešenje u njima previše, ali oni to gledaju, oni to gutaju, to je fokus, pažnje se promenio. Jer vi danas, bukvalno ako hranite dete i sad neće da jede, naravno, pošto većina dece neće, šta da radite, vi mu date neki crtani film da ga kao smirite. Onda se pitaju, kao učitelji u školi, kako ne mogu da se koncentrišu ni na šta. Pa naravno, ali to je takav način prosto vaspitanja i svega da ne možete to da izmenite. Više ne postoje ni emisije poput Opstanka. Da li je možda jedini opstanak opstati? Pa to i jeste, mada ima strani program, je briljantan, imate mnogo divnih emisija o životinjama koje ja volim da gledam, ali isto i opstanak, kad ga danas pogledate, kad se setite, on će na neki način vam delovati amaterski, s obzirom koliko na današnje kamere, koliko danas možete da priđete životinjama, šta je sve to, ali šta je stvar, opstanak je u tom trenutku bio jedini na ponudi. I vi niste znali za bolje, niti kao i naravno da će opstanak u našim životima imati mesto nekog kulta. I sa pravom i sve, ali danas kad možete kao na YouTube-u da pronađete briljantnih emisija, nekako se sve to razvodni, tako je to u životu, kao i sve. Neću reći da ste dečiji pisac, ali pišete za decu. Koliko je teško pronaći u njihove kosmose? Ja to još uvek kažem da ja to ne znam. Majke mi pišem, ali to mi najteže pada, iskreno rečeno. To je i komedija, to su mi nekako dva. Za decu radila sam, nikad nisam bila dovoljno sigurna, pogotovo što u vreme kad sam ja počela time da se bavim neke 2001. druge, kad me to nekako trasiralo, deca su bila ta drugačija, kao uskoro će 20 godina od toga, znači već su se stvari promenile. Tad mi je čak onako išla sam, ja sam negde klasik, spadam u osobe koje su potpuno klasične, tradicionalne, volim takav način i literature, kao bajke i sve, dok danas ta literatura to deca ne čitaju, kao čitaju neke kao stvari koje se malo poigravaju sa nekim zagonetnim i ostalo, tako da tu izgubila sam kompas i više mislim da ne bi umela ništa da napišem na decu. Ja sam imala strašno veliki otpor kada je pokojni Tijenić hteo da ja
odem u dečji program, ono, to suze su krokodilske, i on tad nije postojalo drugo rešenje, i ja rekao, ali ja ne znam, ja neću to moći, kao pa nađi neko ko zna, i onda sam imala srećnu okolnost, pozvali smo Timotija Bajforda da mi bude savjetnik i delili smo kancelariju nekoliko godina, i baš ono često pričamo ja i koleginica Jelena o tim danima sa Timotijem u kancelariji, koliko smo mi od njega naučili, koliko je taj čovjek bio ispred svog vremena, zato nije ni čudo što su njegove serije ostale vanvremenske, i drago mi je što je radio sa nama do posljednjeg dana, i baš mu ono, od srca hvala na svemu što nas je naučio. Kada ste mi spomenuli Timotija, zašto je o njegovoj smrti izašao možda ukupno jedan članak u našim novinama? Ne, to je isto, zato što su verovatno postojale neke važnije stvari tog juna. Nema odgovora. To je čovek ono koji nas je sve zadužio, koji je napravio najbolje emisije za decu koje postoje, a mene je zauvek, inspirisaće me zauvek njegova energija. On je teško bolestan sa leukemijom s kojom se borio, dolazio svaki dan na posao, i uvek baš koleginice ja kažemo, ono kada pita nas kako smo, i onda se, ne znam, mi žalimo, ne znam, ljubavni problemi, ovako, onako, a onda pitaš njega kako si ti, kaže, dobro, imam leukemiju, sam dobro, i sa tom nekom radošću života, i baš sam to naučila od njega, da trebaš da se raduješ, on je svakom sekundu, on je bio veliki zaljubljenik u prirodu, i mnogo mi je drago što je bar ta Banjička šuma gde je provodio dane dobila ime po njemu, i to je, eto, on je voleo da posmatra ptice, bio je mnogo srećan, i stvarno velika lekcija koju savjetujem svima, da ono, kao, bez obzira na sve okolnosti, ono, kao, toliko smo srećni što smo živi, i samo to treba cijeniti. A da li se naša javnost tada rukovodila upravo tim principima? Jednom ćemo nazvati šumu ili ulicu po njemu, zamolit ćemo da iz britanskih, ako ne grešim, fondova nam uplate nešto novca, a sada po tepih imamo prečih i važnijih naslova. Ne znam, naša javnost se ne bavi ni bitnijim ni nebitnijim stvarima, tako da ono, to ne treba ni komentarisati. Može li se danas deci uopšte obezbediti normalno odrastanje? Pa može, teško je, zato što nekako imate taj veliku polarizaciju u društvu, imate problem deca, ili imate decu čiji roditelji su u velikom novcu, ili imate opet s druge strane krajnje siromaštvo. Ta neka srednja klasa pokušava da se bori da u želji da nam da svoje deci pruže što najbolje, i onda je tu možda forsirate decu i mnogo više od onoga što jeste, znači niz aktivnosti jezika, sve u želji da ih spremite da budu što bolji, da kao znaju što više. Ali nekad to nije lako, ni po roditeljima, na kraju se ispostavi ono kao da biste sve to obezbedili, pogotovo ako nemate materijalne mogućnosti, da morate raditi više poslova, i onda više vam društvo i aktivnosti vaspitavaju decu nego što ste vi sa svojim rođenim detetom. Ima jedna moja prijateljica koja stalno dobila jednu, to je briljantna priča, ona je pokušavala kad se rodilo dete, Rolling Stones i muzika, onako sve po PS-u, čitala mu je, ne znam, ono, antičku literaturu otprilike, i onda jednom je ga je gledala u obdaništu onako kako se igra, i ono, pokušavala je da ga opomeni, samo je rekla vaspitačica, pusti ga da bude dete, ono, kao neka nađe neki svoj, svoj ritam kako mu odgovara, ne možete dete previše ni da forsirate, pustite ga da se igra, pa onda nekako kad vidite koje su aktivnosti ćete pronaći, a činjenica je da svako bi hteo najbolje za dete, školstvo nam, odnosno prosvete, generalno u velikom problemu. Lično mislim i stojim iza toga da naš nastavni sistem pravi od dece papagaje koji ništa ne razumeju. Uz neke saradnike pravili smo i nekoliko anketa, i otprilike to mi je strašno žao, porazni su nam rezultati kada vidimo da samo zato što su znali da ćemo doći, pa se svi malo potrude jednostavno, ali opet ne krivim ni prosvetne radnike, jer i oni su egzistencijalno poprilično ugroženi, njima treba da se daju mnogo bolji uslovi, da bi prosto ti časovi bili zanimljivi, da bi bili inspirativni, čovjek mora da bude dobro, ne možete gladnog stomaka i nesrećnog života, niste zadovoljni svim nepravdama koje se dešavaju, biti puni entuzijazma i ići da predajete deci i da im unosite kao želju za nekim znanjem, tako da sve jedno vrzino kolo, otprilike da ne znate s koje strane da krenete da ga popravljate, ali bojim se ako se nešto ne uradi hitno, ako se malo ne promeni nastavni sistem, evo sad ono što me raduje što su počele neke reforme u predškolskom da se dešavaju, da prosto zainteresujemo decu, dobit ćemo papagaja, onda naravno da će ovi koji mogu ići da se školuju po američkim, ruskim školima koja je jako dobra, nemačkim, sve ja to čak ono kao da imam dete, možda bi ja razmišljala tako, ali ovako, ako nešto ne uradimo, školstvo će, bojim se da će biti loše. Ispravite me ako grešim. Dete je bila i Dara iz Jasenovca, ali ona poput Ane Frank nije stigla da svoje detinjstvo odetinji.
Nije. Imala je 12 godina, tako mi je nekako to još kao ona godina kada si, možeš da zapamtiš kada si zreo, a opet a nisi mali da ne možeš da se suočiš sa onim što se dešava, tako da kao Ana Frank, to dobro poređenje nikoga nije upotrebio. Zašto ste se opredelili da jednu strašnu priču prikažete kroz oči deteta? Pa teško je bilo pronaći ugao, iskreno rečeno, zato što ako krenete nekom hronologijom, ne ide, zato što onda posle nekog perioda dođete do samoslaganja nekih stvari koje su teške, desile su se, govorim ono kao jedan zločin, pa drugi, pa treći, pa četvrti, i onda kao ne možete, ni količinu tih teških momenata ne možete više da istrpite, ni čitajuće, kamoli da je kao tako snimljeno. I onda je dugo trebalo ići na neki ugao, da li kroz neku porodicu. Dosta literature je već napisano na tu temu, konsultovala sam se i sa nekim ljudima koje volim, recimo i sa Miljenkom Jergovićem, koji je napisao divnu knjigu o Ruti Devojčici, koja je bila prava, postojala je prava glumica mala, koja je imala 12 godina i koja je kao bila prvakinja Hrvatskog narodnog kazališta. I onda, pošto je bila Jevrejka, svi su bili opčinjeni sa njom, kad je došlo NDH, naravno završit će u logoru i sve ostalo, i to je onako njemu neka rak rana. I tako negde kroz njegov savet je rekao, ne da je ti je to najjednostavnije, ali gde će se ljudi najviše vezati, a gde ćeš ti moći i da sakriješ je, ne možeš da staviš sve zločine, a ne možeš ni da prikažeš tu punu patetiku. Ako staviš to kroz oči deteta, onda će jednostavno stvari možda moći nekako da, ne da budu normalne, nego da se uobliče, da mogu da se prikažu. Jer ja želim da ovaj film ljudi vide, on će biti potresan, neki neće moći da ga gledaju, ali želim da je prvenstveno da odu da ga vide i da nauče zašto se to desilo i da vide taj užas koji je tamo postojao. Ako taj užas prikažete do kraja, onda to niko, svi će izaći jer to ne možete da podnesete. Tako da je ovaj savjet bio dobar i onda prosto odlučili smo se za taj ugao. Onda mi je nekako sve bilo mnogo, mnogo lakše, zato što jednostavno način na koji ona doživljava, vi kao da branite branite njen svet od tog užasa koji se oko nje dešava, prosto lakše vam i kao piscu i posle kao reditelju. I onda ono što smo imali fenomenalnu sreću, jer to stvarno mislim da nas je Bog pogledao, kao što nas je gledao zaista u nekim stvarima kod tog filma, same su se otvarale stvari, mi smo pronašli tu devojčicu koja je iz jednog mesta kraj Kozarske Dubice, zove se Biljana Cekić, i to dete van serijsko, vidjet ćete posle filma, evo sad se ježim na njene reakcije, da nije ona bila takva, ali sa njom je sve to dobilo mnogo, mnogo, mnogo veću dimenziju. Tako da, zaista, kažem, Bog nas je gledao, kao imam utisak da nas je neko čuvao svo vreme i te neke teške scene koje su se dešavale, ta simbioza koja se dešavala među ljudima i glumcima, koji su većinom i srpski, ali naravno ima i mnogo i naših, sa ekipom, kad vidim, samo pamtim, kamermana drži kameru, a kapaju suze dok drži, ali nekako to neko zajedničstvo koje je nastalo, neka je bila kao Božja sila i hvala stvarno svima što smo, ovo je istorijska stvar koju smo uradili, mislim nekako svi su svesni, ali kad se završavalo, imam s jedne strane drago ti što je sad gotovo snimanje posle kao tog nekog perioda, a s druge kao svi smo izašli promenjeni posle tog snimanja, i meni ono što je lično najpotresnije, pogotovo na sve te neke teške scene, kao surove, teško ti je da ih snimiš, samo zatvoriš oči, pomisliš, Bože, ali ovako je stvarno bilo i bilo je gore, i onda jednostavno kao ne može čovek normalan da ostane na svetu. Čini se da tu ipak ne možemo izvući referencu i pozvati se na naslov jednog filma Život je lep. Taj film je isto bio važan reper kroz rad, jer je to isto, to je sličan taj ugao i ja ga smatram briljantnim, onako. I bukvalno jedne noći sam ga i gledala pre nego što sam pisala, onako vratio me taj film Mela Gibsona Apokalipto o preživljavanju. Taj film na kraju ipak ima srećan kraj negde, mislim to dete je preživelo, ali uglovi su im slični i kao od tog poređenja ne treba bežati. Kako ste dolazili do zapisa i koliko su uopšte autentični? Jesu, pa poprilično, kažem, srećom vrlo dobro poznajem arhive, imam dobre kontakte. Ono što je meni najdragocenije bilo je udruženje logoraša. Oni su mi puno pomogli sa svojom literaturom i sa svojim pričama i prosto kao ti preživeli ljudi su vam najbolji svedoci. Posle je bilo kopanje, čitanje, ja sam se trudila da svi zločini zaista budu autentični, recimo konkretno Ante Vrban koji je osuđen, koji je priznao otrovanje ciklona, otrovao je 66 dece u bolnici jer nije bilo mesta, natrpao ih jednu sobu, otrovao ih je ciklonom
i to je priznao, zbog toga je osuđen i streljan, tako da sam nekako išla tom logikom da danas sutra ne bi bilo vidi šta su izmislili, šta nisu, ono, kao autentične neke, govorim sad kad govorim o pravim ličnostima, kao što su Luburić i ostalo. Tako da ovo sve drugo je ono kao neka dramska fikcija, sad govorim, ovaj, naravno, nastala na osnovu istinitih ovaj, slučajeva, tako da mnogo sam čitala, imala sam literature o Jasenovcu, imam mnogo, isto je, ono što mene lično smeta, što je nekako raštrkana na neki način, volala bi da se nešto uradi, nadam se da će sad povodom ovaj jubileja od proboja logora da se nešto uradi, neka vrsta sistematizacije, samo dostupnosti, da prosto ono da ljudi znaju ovaj, da to nije samo Goldstein, da ima i mnogo drugih pisaca na tu temu, tako da i zapisa, da se možda uradi neke publikacije zajedničke, tako, to bi stvarno voljela. Da li se zna uopšte koliko je ljudi pogubljeno sa ciklonom B? Ja znam za konkretno taj slučaj, ali nemam podatke za, jer je to bilo u bolnici u Staroj Gradiškoj, to znam, a za ostale ne postoje podaci, a ovaj korišćenje. Kako je vama bilo dok čitate i dok plovite kroz te traktate istorije? Teško, teško, evo znam, sad kad pomislim, ovaj, ono, već, ono, nije mi dobro. Kad počnete nešto da čitate u prvom trenutku, kao pomislite, to je fikcija, a onda samo ovaj, ono, ostaviš knjigu jer shvataš što je bilo, tako ti opisi su vrlo surovi, zatvoriš oči i počneš da plačeš. Ja mislim, evo sad da me pitate kako se sve to izvelo, ali valjda kažem, kad imate neku želju da nešto napravite, da bude veće od vas, da morate, onda se nekako i potrudite da šta god lično imali oko toga i probleme i sumnje i dileme i težinu, jer to jeste težina, to uopšte nije bilo lako, ovaj, ja sama sebi se ono kao hoću da se divim kako se sve to izdržalo na kraju, ali ajde kao to mogu i da prevaziđem. Nema objašnjenja, ali kažem, neka viša sila koja vas vodi ovaj, i ne znam da li bi ono, zaronila bi po Oluji opet po istom principu jer želim da takve stvari uradim, ali one mnogo koštaju čoveka. Ja mislim da ja još nisam ni svesna na neki način koliko je to mene koštaju. Jedna od osoba koje su prisustvovale egzodusu jednom od logora je izjavila da može živjeti 1000 godina, ali da nikad neće zaboraviti mir ispaljenog mesa u nozdrvama. Da li osobe koje su preživjale logor ikad mogu imati normalan život? Pa, teško. Neki su imali, mislim, ono, kao stekli su svoje porodice, preživjeli, od tih sećanja ne možete da se otrgnete jer su ona surova. Pamte strah, pamte glad, onako objašnjavaju mi, toliko verodostojno su mi objašnjavali glad. To ono kao kako, ono, to su te neke stvari koje su im ostale, ali traume kao da su potiskivali, ovaj, imali su normalne živote, ono kao kad preživite taj užas, vi dobijete želju, to su mi isto svi oni rekli da sada, da iskoristite sve ono, pogotovo što znate da većina drugih nije, oni koji su bili pored vas, tako da oni su se trudili maksimalno, meni je samo žao svaki put kad dobijem neki mail, kad vidim da ono, jer oni su sad isto izumiru, ovaj, ono, svake godine umire neko drugi, ali svojim životima oni su sačuvali sećanje, borili su se koliko su mogli, izdavali su knjige, pokušavali su da, ovaj, da ono, animiraju ljude, da ih slušaju, da govore o tome, međutim, nažalost, u Jasenovcu se ne da se nije dovoljno govorilo. Ja bih volila da se uradi još jedno 100 filmova na ovu temu, jer nekako film je najlakši način da doprete do svesti ljudi, da mogu nešto da nauče. Ali bojim se da ovde neće biti entuzijazma za tako nešto. Da li ste ikada razmišljali šta se dešava u mozgovima diktatora kada milione ljudi pretvore u obične brojeve na nadlaktici, podlaktici ili ramenu? Ima jedna knjiga, ovaj, Filozofija diktatora, i o različitima, znači od Hitlera pa nadalje. I to sam onako pomno proučavala, baš zanimalo me, ali kao što kažu, ovaj, smrt, nažalost, smrt jednog čoveka je tragedija, a smrt miliona ljudi vam dođe kao statistika. Tako da to objašnjenja nema, a zlu i ne treba objašnjenja. Šta god su im bili ciljevi, oni ne mogu i ne smeju imati opravdanje i samo ono, svet bi bio drugačiji da se sve to nije desilo. Ali ono, kad čovjek pomisli, nekad su se smejali Hitleru u nekoj pivnici, pa su ono kao stvari se okrenule, da važna je svest društvena da ljudi budu spremni da reaguju na loše stvari. I to je, ako to uspe da se uradi ono kao u društvenim sistemima, to će biti ono veliki pomak da jednostavno da prepoznaju da ako se nešto dešava, što može da bude pogubno za njih. I to su ono najstrašnije stvari koje mogu da odvedu jednu državu. Kažem, uvek se vraćam na to, Hitleru su se smejali, gde smo danas, mislim, a šta se posle desilo.
progon naš koji se desio na ovim prostorima, zločini je nezamisliv. Ovaj. Mene više uvek zanima, recimo ono, baš sam sa Markom Janketićem koji mi je igrao Maksa Luburića u filmu, dosta smo ronili i kopali po njegovom liku da bismo prosto našli Marku neko utemeljenje kako pobogu da igraš i braneš jednog takvog zlikovca. I, ovaj, i onda tako izučavaš, onda vidiš čoveka koji je perfektno govorio nekoliko jezika, koji je išao u operu, u balet, onako, ne možete da ga zamislite da će biti u stanju lično i lično da ubija, pošto je to jako voleo, a kamoli da naređuje sve užase koji su se dešavali u Jasenovcu. Tako da nisam našla u sve psihologije koje sam čitala, nisam našla objašnjenje. Šta se desilo te 1914. godine kada je objavljen rat? 1914. u Srbiji? Ne, ono, ovaj, pošto radila sam jedan serijal Srpska škatampa i onda u Prvom svetskom ratu, onda smo imali sve novine koje su izašle, izlazile tih dana do objave ultimatuma, koliko javnost u Srbiji nije bila nesvesna da će sad nešto ozbiljno da se desi. Ovaj. I onda iz svega toga i kad je objavljen rat, onako kao, ono, to je nemoguća stvar, ovaj, međutim, odaziv vojske u tom trenutku je bio ovaj, nemerljiv. Vaša zaspanka za vojnike govori upravo onim običnim i marginalnim ljudima, o ljudima o kojima ne znamo puno. Da li se zna neki širi kontekst stradanja i našeg naroda i običnih niskorangiranih kaplara? Zaspanka je nastala na osnovu ove srpske trilogije Stevana Jakovljevića, knjige koju ja jako mnogo volim, s obzirom ja sam čitala mnogo literature na temu Prvog svjetskog rata i radila na nizu projekata koji su se bavili sa njim, ali mi je nekako trilogija najživotnija, jer on je zapisivao stvari koje je doživeo lično, zapisivao je autentična svedočanstva ljudi koji su mu to prepričavali, na neki čak i duhovit način u nekim delovima, ali ovaj, za mene je onako. I onda smo tražili, mi smo izabrali samo jedan mali deo srpske trilogije, bukvalno tu početnu godinu kada je rat objavljen, i ovaj krenuli u to neko ovaj taj film koji je na kraju ono nas postao vrlo veliki. Ja sam vrlo srećna kako je sve to završilo i vrlo sam ponosna na njega i bio mi je do ovog filma možda i najdragocenije nešto što sam uradila u životu. Obični ljudi su se odazvali zato što je vojska i otadžbina su njima bili njihov život, znači tu se nije postojala nikakva dilema da li ćeš ići u rat ili nećeš, ono kao čak i ovaj primjer, ono kao stravična sudbina sina Branislava Nušića koji je sigurno imao veza da svog sina povuče, pa Strahinja Ban to prvi nije hteo njegov sin i ono kao imate to potresno pismo da jednostavno shvatate da je tim dečacima čast bila važnija. 1300 kaplara nespremnih đaka koji su ono, plakali su oni koji su bili vraćani zato što su nosili naučare ili nešto slično. Tako da taj entuzijazam, taj patriotizam koji je postojao da se odbrani otadžbina u tom trenutku kada je rat objavljen i sve golgote koje su izdržali naredne 4 godine i napravili herojski čin i prelaska preko Albanije, tog brzog oslobađanja ovaj, Srbije na kraju kada je probijen Solunski front, kada su, što kažu svi ovaj, francuski novinari koji su zapisivali kao, znači ne možeš da stigneš srpsku vojsku koja žuri svojim kućama, svojoj deci koju nisu videli godinama, za koju ono, većina nije ni znala sudbinu svoje dece pod okupacijom, šta se sve dešavalo. Meni je strašno žao kad pomislim na sve to što znam, a znam mnogo o tom ratu i o svim stradanjima koji su se desili, što nekako mi nismo dostojni tih ljudi, tog patriotizma. Eto, to mi je najžalije. To sam vas i želeo pitati, da li smo dostojni naših grobova? Ne, nismo. Nismo, jednostavno nismo. Ja često idem na krv i u Srpsku kuću i ovaj, na ostrovo Vido. Kad gledaš one Grke koji teraju dokone turiste, koji hoće da se okupaju na Vidu, pa onda samo ide neka brodica, znači staju turisti, to sam gledala u nekoliko navrata jer smo nešto i snimali tamo, ide brodica sa turistima i ovaj, onda ide mala grčka zastava onako i tera turista, zato što je za njih Vidu kao plava grobnica naša gde su leševi, ono kao u tom moru, za njih je to svetinja, a mi nismo dostojni, ono, nama zajtilnik nije sređen, govorimo groblju Solunu, izgleda da, ono, da te je sramota. Što nekako, žao mi je što eto sad bio je taj veliki jubilej, trudili su se ljudi, stvarno su rađene mnoge stvari od predstava, naša dva filma za Zaspanka i Kralja Petra, što su isto velike, važni su i dragocjeni, niz dokumentarnih dobrih programa, ali nekako to je sve nešto obeležeš, meni je žao što to nekako nisam osjetila da se kod običnih ljudi probudilo, ono, da ti srce bude ovaj, puno ponosa što si, ovaj, što si potomak takvih ljudi koji nisu znali za strah.
Ljudi će reći sve je to super, ali koliko ste se vi naučan ovajdjeli od toga? A od zaspanke ništa, apsolutno. Zato da. Vas je pitam, da. Apsolutno, apsolutno. Radili smo film, apsolutno, besplatno, cijela produkcijna ekipa i reditelj i ja. I sa najvišim ponosom i entuzijazmom, majke mi, tako da. Koliko je danas često da se tim ljudi odrekne svog honorara radeći nešto samo iz ubeđenja? Pa jeste. Ono, mislim, ja baš jesam primjerak toga, zato što pogotovo u našem poslu nekako imate mogućnosti da radite, ono, kao stvarno, ono, može da, uvek da se pišu i sapunice, i kuvari, i reality vaši koje pominjete i ostalo, tako da sve stvari izbora na kraju krajeva, ono, kao kažem, važno je samo da se posla ni jednoga ne treba stideti, ono, kao sve što čovjek radi, ono, kao radi za sebe, mislim, to, tu nema šta. Ali kad nešto osjetiš onako duboko, patriotski, ono nešto što te ispunjava, eto onda nema cenu, čak ja ne bi znala ni da kažem koliko bi mene neko mogao da, i da plati, zato ne znam šta bi mi bila dovoljna cifra. Kao što recimo, evo sad da me pitate da mi neko naruči scenariju za Oluju i kaže koliko, ja ne bi to umjela da kažem, jer to nema cenu, mislim. Onda je lakše onda kao raditi ga iz srca da bude najbolje što može da bude, ono, kao, jer to nisu, ja sam uvek zezan kad me pitaju koliko mi novca treba u životu, ja kažem 11 miliona dolara, kaže zašto 11, rekao 10 da odem u kosmos, pošto sam negde pročitala da toliko košta let da u vasionu, jer ako to mi je zapelo, rekao ovaj milion ću da lako da potrošim, tako da otprilike to je to. Milion i 100 hiljada, pa da imate milion. Da, može toliko. Ono što se često postavlja kao pitanje jeste kako nalazite sredstva za financiranje takvih projekata. U jednu ruku to zvuči fantastično. Vi ćete nekom doći i reći ti radimo nešto iz patriotskih razloga ili ubeđenja, ali zapravo neće biti novčanih benefita. Pa to su konkursi, najčešće. Recimo Ministarstvo kulture je imalo ozbiljne konkurse, govorim, vraćam se prvo na televizijski posao, imalo je ozbiljan fond i konkurse koji su za razne projekte na temu Prvog svjetskog rata i to je dalo postrek. Mi smo kao televizija radili nekoliko projekata na tu temu, ova malo prepomenuta srpska štampa, radili smo igrano dokumentarni film o Panti Draškiću, Ćutantu kralja Aleksandra i još niz nekih reportaža koje su se odnosile, recimo imamo divan, zanimljiv serijal o umetnostima u vreme Velikog rata. Moja omiljena je o pozorištu, kad imate gomilu nekih scena gde su vojnici igrali ženske uloge, da ne parafraziram. Inače, Filmski centar Srbije je ozbiljna institucija koja je negde i prepoznala naš film i kao takav, ali on vam je, kada sklapate film, jednostavno prva tačka u zemlji Srbije od koje morate da krenete da biste obezbedili bar ta prva inicijalna sredstva koja će vam onda omogućiti da pokušate da i na drugim fondovima, govorimo o inostranstvu, dobijete novac. I malte ne, cijela filmska industrija u ovom trenutku tako i funkcioniše. Tako da, naravno, tu su uvek i prijatelji, i sponzori, ono, kao, bez kojih ništa ne biste mogli da uradite, ali tako nastaju filmovi, to je jedan onako neizvestan posao u koji možete da uđete samo ako zaista verujete u proizvod koji želite da napravite. Postoji li možda neki nacionalni projekat od izuzetnog značaja vezan za našu istoriju i za naša sećanja koji nije realizovan upravo zbog toga što nije isplativ? Tu se čak i ne radi sad o isplativosti, ima mnogo nesnimljenih filmova koji bi ono kao mnogo koštali, ali eto, ono kao ja se nadam sa nekom, pošto danas ipak i tehnologija mnogo je dostavnija da se radi, pojačavaju se mogućnosti da ćemo uspeti, ja bih recimo lično volala da se uradi jedan ozbiljan film o Svetom Savi, to bi onako nekako, pre par dana sam baš bila, to nam je ono školska slava. I onda gledam tu decu onako na toj priredbi koja pevaju i sam sigurna koliko, kako možeš najbolje da im približiš tog lika, sva njegova velika dela, nego kroz jedan dobar epski film, pošto nažalost serija Nemanjić se pokazala kao katastrofalna i nekako više iziritirala ljude nego što su nešto i naučili, pošto imala je i neke dobre karakteristike. Ali takvih projekata je nikad oni možda neće biti u komercijalnom smislu isplativi, znači možda neće ići da ih vidi u bioskope, ono kao milion ljudi, ko što, ja mislim da je još uvek Zona Zamfirova drži rekord kod nas u Srbiji, ali ti filmovi moraju da postoje, da makar, eto, na Svetog Savu da se emituje, da nove i nove generacije dece znaju ko je bio taj čovjek. Zašto je serija Nemanjić koju ste pomenuli i prebacili meni jedno 20 pitanja unapred doživjela neuspeh? Na moju veliku žalost, ja jednostavno ne znam gde su, od koje strane bi se tu počelo sa problemima.
Da li od scenarija, koji pritom na kom je radio izuzetni i ovaj, nažalost, pokojni moj veliki kolega Gordan Mihić, koga sam neobično cijenila, da li u lošoj realizaciji ta serija, potrošila je mnogo novca, delovala je jeftino, što ja mislim da je osnovni problem je te serije bio u produkciji, i ova, iskreno govoreći, i, jer imala je dobre glumce, opet ono kao kad pogledate na neki način, imali ste Dream Team koji je tu učestvovalo, kao da nisu bili vođeni, kao da se sve gledalo da se uštedi svaki neki dinar, a kažem, već je potrošila je ozbiljna sredstva i to se vidi, mislim, to nije ono kao ne možete tako nešto graditi, a onda, ne znam, imate grad koji je od drveta koji super izgleda, onda ćete imati dve toke na vitezu i tako ta neka količina gluposti koja se desila. Tako da mislim da je osnovni problem bio u produkciji te serije, to ono kao da je radila potpuno neznalica. Već nakon prve epizode po internetu su krenuli tvitovi i mimovi. Postoji li mogućnost da serija koja omane sa pilot epizodom kasnije krene uzlaznom putanjom? Retko. Dešava se, ali vrlo retko. Tako da, i to mi isto, mislim, isti slučaj sad, isto se dešava u Hrvatskoj sa serijom General. Ako ste pratili, znači, ono, dočekana je ne noši, sad otprilike ljudi gledaju tu seriju samo da bi, ono, kao, imali što umotvornije citate u njoj, što je, ono, kao, na duhoviti način prozivali sve te neke greške, tako da, meni je strašno žao zbog toga, iskreno rečeno, jer mislim da ta serija, nažalost, videli ste od premijere, nije išla ni u reprizu, mislim da, ono, samo da ne bi izazvala, a mogla je biti, morala je da bude, ono, kao epohalno delo. Ali onda me raduje kada neke stvari sa mnogo manjim budžetom, kao što su Koreni, gde se vidi da je manji budžet, ali je serija koja je briljantna. Znači da ono kao da nekad nije možda stvar ni produkcije, nego stvar voljenja ono kao projekta, dobrog reditelja, dobre pripreme, dobrog scenarija i vrhunskih glumaca koji sa tobom zajedno veruju u taj projekat. U Nemanjićima se stiče utisak da niko nije verao u to što radi, nego kao došli smo i kao ajmo sad da idemo. To je ono, to je jasno kod Danja. To zaista radim na RTS-u. Uvek podržavam i uvek sam na strani svoje televizije na sve moguće načine, ali ovo sad govorim isključivo sa profesionalne strane kao dramaturg, da mi je žao što je propuštena istorijska šansa da se tako nešto uradi, jer se bojim da se ove te teme Nemanjića dugo, dugo još niko neće hvatati. I ono, postoje dva scenarija za film o Svetom Savi, kažem, nadam se da će bar jedan od njih biti realizovan, ali da će više ikad iko možda oživljavati Stefana Nemanju i sve te sjajne priče iz tog perioda koje isto dobro poznajem, pošto sam radila godišnicu manastira Đurđevi stupovi, morala sam da naučim niz stvari o tom periodu, bojim se da više neće biti prilike za tako nešto. Kada govorite da stvari posmatrate kao dramaturg, da li je možda presudnu ulogu imalo to što se Koreni oslanjaju na sama dela Dobrice Ćosić? Da, ali su dosta promenjena, mislim promenjena je dramatizacija. Nije lako, ja mislim da je najteža stvar u našem poslu dramaturga je kada radiš na tuđem tekstu, a još dobrom tuđem tekstu, a ti moraš da ga prebaciš, jer filmski jezik ima svoje tokove, svoja pravila, svoj način koji je ono kao drugačiji, ti ono, ja isto, uvek sam, meni isto sa Stevanom Jakovljevićem to bio problem, jer neke rečenice kao da skrnaviš, neke ti odgovaraju, neke ne, ono, moraš da priđeš potpuno drugačiji, zato je to ono, najlakše kad nešto izmišljaš, sam kreiraš, pa si negde sam i odgovoran. Ali mislim da je kod Korena sve presudilo, stvarno dobra dramatizacija, odlična, Đorđe Milosavljević koji je moj najuspešniji, najbolji kolega i ono, jedan od sjajnih bisera, jer ja se nikad Dobrice ne bi uhvatila u životu, ne bi se usudila, majke mi, divni reditelj Ivan Živković i glumci koji su jednostavno ono kao, vidite da ginu za svak, ono kao za svaki za svoj lik ponosom, tako da vrlo sam, ja sam oduševljena na Korenima i radujem se nastavku te serije. Koliko je uopšte teško, verodostojno i realno predstaviti neka istorijska zbivanja na ekranu, a da ne izgube na autentičnosti? Pa sad, ako govorite o produkcionom smislu, danas je to sve malo, malo lakše. Recimo, u Kralju Petru ste imali fenomenalno surađene bitke. Ja sam vrlo, pošto Petar Ristovski je, ja mislim da je moj prvi posao, bio film Panta Draškić koji smo zajedno radili, tako se negde osjećam ga kao svoje otkriće. I te bitke, Cerska bitka kako je snimljena, znači sa jurišima, ja sam bila oduševljena kako je to urađeno. Danas vam tu tehnologije s produkcijom mnogo pomažu, a što bi rekli istorija, niti mi znamo kako je bilo, mi samo znamo što nam je neko napisao i ostavio i rekao, znači nešto što čitamo, tako da nekad možete malo i da improvizujete, ne mora baš, ako imate opis, svi ga iskoristite, ako nešto ne postoji, nešto ćete domaštati, to je ono sasvim normalna stvar.
A kako posmatrate filmove Boj na Kosovu i čuvenog Banovića Strahinju sa Frankom Nerom? Ja recimo jako volim Banovića, ja volim lik Banović Strahinje, volim, taj film, obožavam Franko Nero, njega sam imala prilike da vidim uživo kada je radio jedan film ovde i onako ono kao nekako, samo sam tražila da je onaj crni čovek, ono, pošto su godine su prošle. Boj na Kosovu, koji je trebalo da bude, to mi još otre pričao, televizijski film, ali postao... Uvek ćete zapamtit ćete za uvek jednu scenu, a to je scena te večere Žarko Laušević koji ustaje, tako da on imao i neku svoju edukativnu, bez obzira što su brojali traktore i ne znam nija bandere, taj film je imao edukativnu snagu. Evo ja dan danas, ono, kad pomislim na taj film, mislim na tu scenu koja je meni briljantna, ono, kao Miloša Žutića i Žarka. Nedostaje li nam danas gostovanje poznatih stranih glumaca? Imali smo do duše Moniku Belucci kod Emira Kusturica. Ovo mi je mala stvar, tako da. Ali ne bi sada ja da sudim o dometu i kvalitetu filma. Monika, videla sam je, bili sam u Trebinju, videla sam je uživo i to je bilo divno na onom njihovom trgu, ono, gde se sve dešava u Trebinju, gde njena deca skoro zavijaju bosanski, igraju se u daljini sa ono lokalnom decom i ono, Monika sedi kao najnormalnija i niko je ne ferma, pošto to ono kao ostao taj duh ono hercegovački, kao nije važno što je Monika, ali predivna je osoba. Mislim da je to lepo, nažalost ne dešava se toliko često. Strani glumac, treba ga naravno i platiti, tako da nismo mi u tim, ono, kao budžetima, ali evo, radio i Armena Sante, radio u Montevideo, meni isto to, ono, kao, čisto čovek, ono, od Kraljeva Mamba, ja ga volim, mislim, tako da je uvek dobro i medijski, i marketinjski, i ovako, naravno, to vam je neka vrsta i promocija, ono, kao zemlje, kroz sve to, tako, ali, ono, prosto, to uvek vam budžet određuje, tako da, ti to je bar imao, mislim, Richard Burton da ti igra, ono, ja mislim da je to neprevaziđeno ipak. Kaže legenda da su Bartona držali ispod struka koliko je bio pijen. Pa dobro, i Elizabeta i sve ima raznih, ono, ali veliki glumac, ono, još uvek te njegove oči, ja mislim da niko nije imao lepše oči na filmu od Richarda Bartona, ta neka zelena boja koja je neobjašnjiva, ono, savršen čovek, mislim, nema šta tako da... Za trenutak se samo moramo vratiti na period Hrvatske i na period pre Oluje. Kako je bilo vaše detinjstvo tamo? Sjajno. Baš ja sam bila seosko detinjstvo. Moji su imali mnogo životinja. Ja sam se kao time najviše zanimala. Bila sam ubeđena da ću biti veterinar. To me je sve interesovalo nekako. Kao psi, kokoške, mačke, krave. Kao sve što treba. Bila sam strašno nemirna. Onako više muškobanja stavim. Više sam se igrala sa dečacima. Pošto kao prve kuće, prvo sve bilo. Oni su mi bili glavni partneri. Penjanje po drveću, krađa tuđih trešanja, iako imaš svoje domaće, ali nema veze. Tako da sam idilično detinjstvo i baš sam onako, kad se vratim na to, to mi je uvek neka sreća, neki spokoj, neka lepota. Jednu simbioznu sredinu kao u Hrvatskoj imali smo i u knjigi Danka Popovića, knjiga o Milutinu. Jesmo. Da li postoji mogućnost da se taj roman i to delo jednog dana ekranizira? Ja sam radila, to verovali ili ne, kao treća godina ili druga godina, tema dramatizacije, kada imamo ispit dramatizacije, baš tu knjigu. Ja je neobično volim i neobično. Dan danas imala sam recimo jednu knjigu, 90. godine sam je dobila na poklon, tata mi je kupio, da bi me naterao da čitam ćirilicu, pošto mi je to uvek bio problem, i onda je kupio onako, i to se... To pamtim i onda rekao, dobro. I onda znam, od tog trenutka kad sam je prvi put pročitala koliko sam ja plakala na tim Milutinom, na njegovom sudbinom, na pogibijom njegovog sina, tad ne razumevajući, ono, naravno, čemu se tu radi. Te kasnije, zato kažu, neke knjige treba čitati nekoliko puta u životu i nekoliko im se vraćati kako vi saznajete, otkrivate svet, učite stvari, onda shvatite i kontekst tog Milutina i sve ostalo, tako da, ono, ja bi volala, ono, kao ako bude bilo prilike, scenariju postoji tako u mojoj fioci. Mnogo mi je potresna ta knjiga i pogotovo ono, kad pomislim sve te, ona je dobra na više nivoa, zato što je dobra kao presek jednog vremena, kao kritika društva i lično ona opis jedne tragedije koja je nezamisliva, gubitak sina za neke ideale. Milutin kaže, Srbina se obično sete kada treba ići u rat ili kada treba dati poraz. Da, tako da, i najstrašnije od svega što to Milutinu i posle rata i Golgote i svega što je prošao, na kraju ono kao jedan porez ti napravi veći problem. To što je isto pokazatelj ovoga, kada govorimo i o zaboravljanju i o svemu, kako država te maltene ratnike koji su joj dojuče ono kao ratovali za nju, davali i prosipali svoju krv, nije bila u stanju da poštedi ni takvih ono kao, ne gluposti, kao poreza i da ih surovo kazni kao za primer svima, znači ono, tako da izgleda sve države to rade, ono kao i uvek su radile.
Ono što se još potencira u Milutinu jeste da se sa prvim zvukom rata do jučerašnje komšije međusobno ubijaju. Da. Da li nam onda treba veći motiv od toga da neko kaže više niste dobri i više niste prijatelji? Pa ne treba, ali ovaj apsurd tog perioda, i to je uvek, ako odemo u tom pravcu, bojim se, otvorit ćemo jednu veliku dilemu koju mnogi nisu razrešili, a to je ta dilema za i protiv Jugoslavije. Sad ne govorimo o ovoj Jugoslaviji od 45. godine, govorimo o Kraljevini Jugoslaviji. Ja lično mislim, i to je moj stav, i ono, svako ima pravo na svoje mišljenje, da Aleksandar, videvši, on je ratovao sa nizom ljudi koji su dolazili iz Hrvatske, odnosno Austro-Ugarske tadašnje, koji su se odazvali pozivu da brane Srbiju. On je imao želju da svi Srbi žive u jednoj zemlji. Cena toga je bila Jugoslavija, da li je to bio ispravan put ili nije, o tome nisu se ni razni istoričari dogovorili, ne možemo ni vi ni ja. Ali da je trebalo se razgraničiti na vreme, a sad kad je bilo to dobro vreme za razgraničenje, možda ono čak bilo i krajem 80-ih, samo se bojim da desilo se prekasno, to jeste. I tako da onda je bolje imati dobro komšiju, ali daleko od vas, i to je to, nema dalje. Danas smo definitivno razgraničeni. Hrvati imaju ceste, Srbi imaju puteve. Sve to čini drumovanje. Koliko vaša putovanja u Hrvatsku i vaša putovanja uopšte po svetu od vas čine jednu zreliju i odgovorniju ličnost? A svaka osoba koja bilo gde ode, znači možete otići, bila sam pre dva vikenda u Negotinu i kao da sam bila negde, zato što sretneš neke druge ljude, sretneš neke druge priče, vidiš nešto što ranije nisi video, uđeš u neki drugi prostor i naravno nećeš se vratiti isti, to je ono suština. Ja sam jako mnogo vremena provela na drumovima i zezam se, ako propadnem u životu, mogu biti najbolji taksista, pogotovo na hrvatskim drumovima i bosanskim, kad mi je u nekom trenutku dosadio autoput, onda sam sam u sebi počela da izmišljam, ajde sad ovako, sad onako, i svaki put je na neki način promeni čoveka. Ja sad u Hrvatsku ne idem toliko često, zato što umrla mi je baka koju sam volela, i nekako prvi put kad sam otišla na njenu godišnicu, samo sam videla da sam nesrećena odjednom u tom dvorištu, jer nema više ko da te sačeka, nije više to ta neka vrsta energije, ali kao imam niz prijatelja, svaki put je promeni, što tiče putovanja po svetu, uvek im se radujem da je gotovo, kad bi mogla da stignem, ja bi išla uopšte ništa mi nije mrsko, niti nešto zaheram, nije oko smeštaj, meni je samo važno, jer je to meni sve otkrivanje, ja obožavam kad sam negde sama, dosta sam zbog posla, obično idem i sama, i tende neka slobodna popodneva kad nemam ništa da upoznajem neke gradove, kao da idem u neke muzeje, da prosto sednete u klupu, parku i gledate neki drugi život, jer naravno da će sve te stvari da vas, saznaćete nešto novo i vratit ćete se drugačije, tako da ja to volim. I baš skoro je umro Sloba Mićić, vlasnik Kontikija nekadašnji, njega sam sretala na nekoliko putovanja. I terala sam ga satima da mi priča, jer on je čovek koji je video sve zemlje, sem neke dve nove koje su se pojavile, sad sam zaboravila kako se zovu. I kad mi je pričao o svom tom divnom životu turističkog vodiča koji je proputao ceo svet, pa mislim, to je pošto ne može čovek da se bavi svim i svačim na svetu, ali eto da nisam postala veterinara, volala sam, postala sam ovo što jesam, ali da nisam stvarno išla da budem turistički vodič, i bila bi najsrećenija na svetu jer to volim. Kako biste danas sa velikim brojem i kilometara i letova iza sebe definisali taj termin otadžbina na koji se obično pozivamo kada nam trebaju leći neke pare iz neke agencije ili udruženja? Ne, otadžbina je Srbija, zemlja, otadžbina je ta 1914, ti ljudi koji su ustali, otadžbina je svi poginuli za tu kao zemlju koju su 18. oslobodili, svi ti ljudi čije grobove majke nikad nisu pronašle. Otadžbina su svi ti usamljeni spomenici u nekim selima, recimo od Zlatiborskog kraja, Užičkog, i onda samo čitate poginuli negde. Znači nikad, samo kolektivni jedan spomenik jednog sela, poginuli, 16. 17. ovako onako. Kosti im nikad nisu donete tamo gde bi trebalo da počivaju, i onda, a kad ih prebrujete, vidite da koliko bi ljudi bilo da se svaki od njih vratio, da imao svoju decu, deca, dece, mislim, prosto ali to je otadžbina i taj neki ponos, mene to uvek ispunjava ponosom kad kažem to, jer ja baš ja jesam srpski patriota, i na tu reč nekako imam potrebu kao i na himnu da ustanem.
Da li makar ponekad razmišljate o tome da ste posle jezde i Dafine i Novaka Đokovića makar nakratko ujedinili srpski narod? Doduše, jezde i Dafina na pogrešan način, ali Đoković pa ne, na dobar. Ne, to je ipak previše za mene. Ne pomišljam to. Premala sam ja za to. Imam mnogo većih ljudi koji su ga ujedinili. Kako gledate na trend serije Ubice mog oca? Svi se, ponovo se ljudi kao u vreme kamionđija okupljaju u jednoj kući. Pa ne, stvarno iskreno da ja volim, mislim sad, meni su sad ubice, kako se kaže, način života otprilike, to je sad evo za 4 godine, sad ćemo snimanje 5. sezone, naravno da je ono kao i da se ne voliš, moraš početi da se voliš. Počele su kao jedna lepa igra, onako otprilike rasedite, što ja najviše volim u svom poslu, kao kad nešto kreirate i kad ne znate ni da li će se desiti ili neće, ali nosi vas ta stvaralačka energija i tako, tako da su krenule onako punog srca sa nekim entuzijazmom i ja i Gaga kad smo dobili jednu porudžbinu da to napravimo. Međutim, onda je porudžbina prestala da važi, ali mi smo se zaljubili u projekat da smo ga pisali i brusili i svađali se kao da ga sutra snimamo dok ga nismo završili, ono kao isklopili, ne znajući da će se ikad snimati. Tako da, moram da priznam, bila sam malo zatečena, vrlo su mi uticale na život jer je postalo nesnošljivo od pritisaka koji, šta i koji i kako. I mislim, ono, u jednom trenutku, aman bre, ljudi, ostavite me na miru. Do pretnji, ono, kao rođene familije, ako nam ne kažeš, i onoga kao, ili onih patetičnih, znaš, ja sam tebi uradio to, aj mi sad kaži. Ali, valjda, ne znam, rađene su sa nekom dobrom energijom, nekom lepom emocijom. Mi stvarno, ono, kao, eto, ja poznajem mnoge filmske ekipe, na mnogima sam i drugim projektima radila, ali mi smo sad kao porodica, to ne umem da vam objasnim, još jedno 80% ljudi je sa nama snimalo i Zaspanku i sad film Dara iz Jasenovca. I to vam je ono, kao kad idete nekoj drugoj kući, tako da, to, dok valjda imate nekog entuzijazma među ekipom da se to radi, to se valjda osjeti i kod publike, mislim, ne znam. Ja se iskreno uvek, ozbiljno se bavim svakom temom koje pristupam u Ubicama i istraživanjima, ono, kao sad mi očekuje isto jedan sijaset niza nekih istraživačkih stvari koje moram da napravim zbog nove sezone, ali to meni ništa nije mrsko, je nekako ono, kao vidim da to ljudi vole, mi se trudimo da produkcijno svake godine podignemo tu lestvicu i da jednostavno ono, kao dok ne dosadimo, mi ćemo da se snimamo, ono, glumci su mi sjajni i na kraju da nije te neke njihove energije, da oni ne vole taj projekat, da ga ne posmatraju, odnosno da doživljavaju ga kao svoj, to sve ne bi funkcionisalo, ali imamo sreću da smo porodice, pa onda valjda to nekako ljudi i osete. I lično ja najviše volim kad slušam kako govaraju seriju, ne znaju da sam to ja i to mi je onda onako najdragocenije, kad mi kao hvataju neke propuste, kako ovo, onako, znaš, meni je to ono, dignete genijalno. Dignete li dva prsta? Ne, baš ne, tako da, ali volim Ali kažem, u tom prvom trenutku stvarno mi je bilo i meni neočekivano, moram da priznam da mi je išlo užasno na živce, jer sam u jednom trenutku pomislila, aman, radila sam toliko drugih stvari u životu i jesam i kao nisam ja sad samo, onako nekako mi je smatralo što se samo vezujem za to, ali dobro, prošle su mi te dečje bolesti i onda sam shvatila, ja sam beskrajno zahvalna Ubicama jer sam, ono, otvorila su mi ceo novi svet, gomila nekih novih ljudi u mom životu, poznanstava, divnih inspektora, ono, kao, pošto ja, ono, policiju apsolutno obožavam i zahvaljujući toj seriji i tih ljudi iz naše ekipe s kojima radim, tako da sam zahvalna Ubicama i obećavam da pisaću najbolje što mogu. Kako je izgledao sam casting za seriju? Casting je radio Gaga i to je onako, ne bi mu bilo u koži, to je na kraju, uvek kažem i ponovit ću još jednom, da najvažnija osoba u životu svakog dramaturga je reditelj i on je glavni i tu nema šta i na njemu je odluka. Pa ako nešto zezneš, ako promašiš, on sam snosi posledice. Tako, casting je bio, morao je naravno da krene od glavnog junaka. On je nama inicijalno po godinama bio napisan Aleksandra Jakovljevića kao mnogo mlađi. Međutim, nekako Gaga nije bio zadovoljan, mnogi su glumci prošli dok nije došao do čuvenog lovca Vuka koji uvek barata sa oružjem i onda po njemu posle radiš, praviš mu parove za sve ostalo, za ostale glumce, tražiš mu partnera, tražiš ono kao Tiku, odnosno Marjanovića koji je meni najzanimljiviji za pisanje, majku i sve drugo, tako da castingi su mučne stvari, ali to je Gaga doneo kao običaj iz Amerike i sad vidim da i svi drugi su krenuli da rade, dobiješ kao neki svoj tekst i sad da sedni i vergle. Meni je bilo zanimljivo da posmatram jer onako lepo vam je da vidite nešto da oživi što ste pisali, pa kako ga neko doživljava po tome, vidite da li ste dobri ili niste, tako da to je to. Ali inače ima ta jedna mala digresija između Ubica i Zaspanke.
Zaspanka je kao projekat nastala ranije od Ubica, znači negde, mislim, smo napisali 2014. godine i onda je bio dugotrajan put dok su skupe sredstva i sad kad smo dobili tu ponudu da razvijemo krimi seriju, a ja inače vrlo sam slaba sa davanjem imena, to mi nekako ne ide i onda većina nekih ljudi iz mog okruženja završi u seriji jer ja tako se vezujem kao što... Ovaj, recimo sva pandurska prezimena su mi u seriji lička po mojim komšima, ja u svakom trenutku znam kom je ono, policajac 1, ko je policajac 9, jer kao to ne mogu da promašim. I sad ja tako sedim, počinjem ono kao da kreiramo seriju, krećemo od glavnog junaka, ono malo, ovaj, uzeli smo sve neke ono kao odrednice žanra koje moraju da postoje, znači policajac problematičan, ovo, ono, ovako, onako, kako da ga nazovem. Ja ako i vidim scenariju iz trilogije, a ono kao glavni junak u trilogije Stevan Jakovljević i drugi je poručnik Aleksandra. Pa rekao, taman, rekao ću lepo da, ovaj, da uzmem ta dva imena i tako posta i nasta Aleksandra Jakovljević, Zaspan kad se snimi kasnije i svi, kaže, pa nisi mogla da izmisliš neko drugo ime za ove. Pa ja kažem, pa objasniti sad da je starija kokoška ili jaje, tako da ono, nikom ne mogu da utvrdim, ono, da dokažem da su, da je Zaspanka starija nego što su ubice. Kakav je Vuk Kostić za saradnju? Ja ga najviše na svijetu volim. On je meni ko brat i... No, ono, pošto mi je rod, divan je i on mnogo voli ovu seriju i mnogo doprinosi. On radi sad sa mnom. On mi pričamo, ono, kao šta ćemo, ovaj, šta bismo volili, šta ovako. Potpuno je, ono, ravnopravni učesnik. Tako da, ono, predivan. Ja ga baš ga ovaj, volim. Njega i Janketića i Tiku, jer oni... Njih trojica su meni najvažniji. Mislim, najvažniji stubovi u smislu... Zato što imaju najviše snimajućih dana, tu su, oni nose seriju, strašno je važno da oni budu koncentrisani, tako da ono, nema, ne mogu da ih razdvojim. Godinama unazad tumači uloge žestokih momaka. U Rodama je bio kriminalac iz Crne Gore. Južnom vetru također. Također bio je Gagula iz Gorkih plodova. Mm. Da li će ikada više moći da glumi jednog Spasoja u žutom džemperu kao u Maloj noćnoj muzici? Hoće. On je čudesan. Šta sve može nama, je, recimo, isto sad u Dari iz Jasenovca igrao Fran Majstorović i zahvalna sam mu na tome i na celoj transformaciji koju je prošao i njega, on baš voli i komedije, tako, znači, ono, ja očekujem tu neki veliku stvar. Ali predivan je, ono, kao, jednostavno, ovde imamo to kad bi neko slušao naše razgovore, pa pregovore za, ja kažem, u redu, znači za suze i za skidanje, 5 metaka i to bukvalno tako izgleda, pošto on bi najviše voleo da puca, ali u principu tek posle druge sezone kada sam jednostavno ono, htela sam da mu pustim, da prikažem tu njegovu emotivnu stranu, da vidimo i suze i raspade i dileme, onda mi je postao zahvalan tek kad je video kako to kod žena izaziva mnogo veći procenat pažnje, tako da je sad u redu, ali uglavnom pregovaramo za svako skidanje i za svake suze, pregovaramo sa mecima i sa pucnjavom, tako da to je to. A kako je došlo do same ideje za seriju? Tu se radi o jednom ubistvu koje je otkriveno na pomalo čudan način. Da, ne, pa sve je slučajno. Znači, došla je ponuda da se razvije krimi serija, bukvalno tako i, i uzeli smo moje prijateljice Danijela Vukosavljević, koja je urednica Hronike u politici bila u tom trenutku, mi je dala neke slučajeve, da bukvalno sam je zvala i rekla donesi da vidim. I onda kad smo pročitali sve, uhvatili smo se za jednu i zato ja se uvek zezam da je naša serija krenula od kukuruza, pošto mi smislili smo genijalan klif, ima jedan, da ga sad ne poimenujem, zato što je potresan, strašan slučaj koji se desio u Srbiji, koji je rešen zahvaljujući otisku gume koja je bila oštećena, automobilske gume na kukuruzu, zahvaljujući tome, na listu kukuruza I recimo da su sutradan forenzičari našli taj isti list kukuruza, ništa, bio bi proces nekroze, ne bi mogli da nađu taj trag. Tako da je to bio veliki uspeh srpske policije jer su vrlo brzo uhvatili tog čoveka i sudili ga. I nama se to dopalo kako možeš da iskoristiš to, da podmetneš nekom ono kao list kukuruza i bukvalno smo krenuli u tog. Išli smo onim što mora da ima serija, znači, kažem, kad smo postavili te glavne likove policijska, mora da ima te neke svoje postulate žanra. Ubistvo sam se negde onako inspirisala, zato što uvek kao Laura Palmer, ono kao to su stvari koje izazivaju pažnju, tako da je nekako ubicama iskorišteno sve. Ja jako pratim krimi serije kao i Gaga zajedno, znači svo naše znanje i o romanima i o knjigama, sve što smo čuli i videli se sublimiralo u tu seriju.
Mislite li da su ljudi generalno više opterećeni i nekako fascinirani ljudima poput Jacka Trboseka ili Alberta Fisha, poznato kao sivi kišni ubica? Ima nešto u tome što prosto pa kad pogledate ja isto recimo u kući, moj kanal koji je upaljen je Crime Investigation, znači kao dobro, ali gledajte sad da kažem da je to meni sad na neki način i posao, ali prosto to je taj, meni je jako isto Gagi bilo čudno i mnogo te pre ponude, kako nikad kod nas, kao s obzirom da smo naša publika gleda strane programe vrlo edukovana, da niko nije probao da uradi krimi seriju do tada, do tog trenutka, tako da meni je drago što smo bili prvi, ali se radujem zaista i svakoj novoj. Evo sad sam gledala grupu sa oduševljenjem potpuno, nadam se će biti nastavak te serije. Genijalno mi je ono sve što im se dešava, Jovanića i ovo, bukvalno jedan čovek mi je kad mi je to rekao, da kažem, ta grupa je nastala, napisala se pre nekoliko godina, znači da su kao autori bili vizionari od svega, tako da ja mislim da je sad u ovom trenutku taj trend krimi žanra traje se još neko vreme, neće 100 godina, pitanje šta će biti sledeće, ali dok traje, kao prosto treba ga iskoristiti jer imamo lepe i kvalitetne serije, to je ono što je najvažnije. Kažete da nismo imali kriminalne serije, imali smo policajca sa Petrovom Brdom. Da to mu dođe više kao komedija, tako da. I da, bilo je nekoliko i filmova, pogotovo recimo u Zagrebu je bilo Pavao Pavličić, isto čuveni scenarista, imate Ritam zločina, bilo je nekoliko, ali nekako nije se primilo, što je vrlo čudno, ajde. Ali sad da ne govorim o ranijem periodu, nego govorim od kao 2000-ih, čudno, jer kao u svetu te serije imaju potpunu ekspanziju da se nekako kod nas nisu primile do nastanka ubica. Ja sam stvarno ponosna što smo nekako bili pioniri i mislim da teško će biti ikad i doseći te rejtinge bilo koja serija koje su ubice imale kao za tu prvu sezonu, pa onda dve nedelje kasnije išla repriza koja je isto bila, kažem, u tom trenutku ta neka histerija koja mi je lično smetala, ali sad jednostavno shvatam da ja mogu da radim gomilu nekih drugih stvari, ali da su da one bile dar sa neba kome treba biti zahvalan. Kada vidimo gotov proizvod, mi obično gledamo te mlade, nasmejane ljude kako pričaju neke lepe ili ne tako lepe stvari, ali ne vidimo šta se dešava iza kamere. Koliko ima tih nekih sporednih procesa od šminkanja? Koliko hoćete, tako da, mislim, snimajući, ja volim snimanje, volim teren, samo da ne sedim u kući zatvorena, snimanje je jedan kolektivni posao koji vam počinje, onog trenutka ste vi dali scenariju nekome, onda počinje pakao, znači imate ceo sistem ljudi koji radi oko toga, zato ne možete baš, tu se ja uvek imam potrebu da kad ga predajem, da sve ispravim, da zarez bude na mestu, jer što znam, to sad ide u 150 ruku i sad će reći, vidi, ova nepismena nije stavila i zarez. Znači, kad krene pomoćnik režije da radi sad, ajmo reći, plan snimanja, on se radi najčešće po objektima, sad sve zavisi koji je proizvod, ali pa se onda, kad se nekako složi taj plan, onda probaš da uklopiš sve drugo u to. Pa sad ti samo trebaš da zoveš, a mi u proseku ubicama imamo oko 100 glumaca, trebaš da zoveš sve te tad i tad, da li vam odgovara taj datum? Naravno da ne odgovara. A sve se radi na jednoj velikoj tabli ploče. Onda seliš taj dan u neki drugi, tako da to je samo banalan primjer. Kad si nekako sve to usvojio, onda ideš dalje, onda dolazi kao kostim sa svojih 1000 pitanja, pogotovo ako uvodiš neke nove likove, kako ih obući i šta. Šminka, naravno, znači kao danas mi jako mnogo koristimo razne maske, tetovaže, razne neke stvari, tako da svaki sektor, scenografija da ne govorim, koja je isto jedna od važnijih stubova, tako da svaki sektor ima svoje, da bi se uopšte došlo do onog trenutka kad ćemo početi da se useljavamo u taj objekat za taj snimajući dan, a tek onda pak smeštanje režije, rasvete tamo vamo, tako probe, dinamika jedna, koju ja volim, meni je ona lično prija, ja stvarno ne, 12 sati mi nikad ne padne teško, toliko u proseku traje snimanje i nekako da nema tog entuzijazma, ne znam kako bi, jednostavno vi nemate život, jer vama je život i kad ste došli kuće, onda treba pogledati mailove, vidjeti šta se radi sutra, da li nešto, prosto živite u toj nekoj, kao 3-4 meseca u tom nekom, ajmo reći, magnovenju. Ja se razbolim posle svakog snimanja, to mi je valjda nekako kao da se organizam opusti, ne prestane da bude pod stresom, ali da to ne volim, ne bi to uradila. To je sigurno bilo i nekih anegdota. Koliko hoćete, a to zaboravljanje tekstova, uvek snimamo making of, tako da raznih kao čuda, padanja, mislim, skalamerija, ali to je sastavni deo. Morate nam dati nešto konkretno. Ne, neću da ofiram, tako da, ali
Dobro, ono, dobri su mi, mislim, ne mogu, ono. Najedno, mislim, najčešće su te tekstualne, tako da, ovaj, tu je Janketić mi prednjači, ali onako sa punom koncentracijom, ali dobro, ono, kao smejemo se i šta da radimo, nema dalje. Ali bilo je onako i bizarnih stvari. Imali smo, recimo, u jednom stanu, ono, iznajmili smo stan da bi snimali na ovoj nečiji i gazdarica je rekla sve okej, okay, ali kao, ja imam mačka, mačak ima, ne znam, 11 godina i on nikad nije izašao iz stane i kao, ne znam šta ću sa njim. I taj mačak sad koji je, znači, debeo, ima najveći rep na svetu, znači mačak koji je ono na sred poda i ti ne možeš za rep ga povučeš, ne, on se vrati, za rep povučeš, ono kao ne vredi, onda na kraju su ogradili mačka sa nekim kutijama kao da se ne bi niko polomio, jer on tu spava, bole ga uvo što ima 150 ljudi u stanu, nije važno, tako da. Pretpostavljam da onda ne vredi ni da vas pitam za sam kraj serije, da nam otkrijete. Ne, naravno, tako još ga ni ja ne znam, tako, ali smislit ću ga obećao. Šalim se, znam, globalno znam ovaj, šta će biti, odnosno, sa tom glavnom nekom tematikom, a ovo ostalo ćemo lepo kreirati, mislim, tome služi proces kreacije. Kako je vaše mišljenje o Hollywoodu? Pa dobro, Hollywood, ja, ono, velika industrija, veliki filmovi, ovaj, ali industrija pre svega i ono, biznis koji postoji, koji ima neke svoje postulate. Imate briljantnih glumaca koje, ono, kao svi volimo, da je lako, lako je, mislim, ono, to znam iz Bugaginih nekih priča i sve ostalo, da je lako, nije, ali ono, kao treba poštovati, ali to, jer je to industrija, što ono, kao mislim da smo negde tek i kod nas počeli da shvatamo. Kada naš čovek ode u Hollywood i u tu veliku mašineriju, kažu da obično može da glumi samo Rusa ili nekog kriminalca. Znači, koliko je to da do akcenta, koliko do nekih predrasuda? Pa činjenica je, ovaj, to pričala sam, radila sam i sa Raditom Šerbiđem. Taj akcent je prosto takav i tu nema neke pomoći, tu ne možete, to je ono što je na tržištu vaše, da to prihvatite, da naučite, odnosno govorite engleski, bez akcenta nećete nikada, mislim, uz jako veliku onu, ovaj, muku. On je uspeo u svojim nekim, recimo, konkretnim, ono, da napravi veliku karijeru za ono što može da radi i ovaj, toga se ne treba stideti, niti ono kao shvatati, mislim, ne moramo sada, ne znam, da budemo Emma Thompson svi, ali ovaj, treba probati, ako čoveka vuku daljine, mene recimo konkretno, ja sam pokušala da živim u inostranstvu, shvatila da ne mogu i kao, ne, i potpuno sam mirna, tako da ono, svako ko želi da se ispuni, da, treba da ode da proba, mislim, jer samo tako će znati ovaj, da li je to bilo za njega ili nije, u svakom slučaju neće imati kajanje, e da nisam, što bar nisam, eto, to je to. Da li vam je poznat film Soba? Jeste. Jeste. Kako gledate na taj slučaj? Pa, dobro, ne, meni je to ovaj, dobar film, izuzetan u stvari, tako da hrabar, ono, na svaki mogući način, hrabro. Koliko su važni ti, nazovimo ih uslovno, promašeni projekti koji su danas poznati po svom debaklu na bioskopskim kasama za istoriju kinematografije? Pa bilo ih je, ovaj, važni su da nas nekako drže na zemlji, jer recimo nije to jedini, imali ste nekoliko filmova, recimo ne, sa Kevin Costnerom u morskom svetu, ne znam nije, u koji je uložen, u inkasiran, u koji isto doživio, da miliona. Nešto ono kao beskrajno, i koji nije prošao. Ja mislim da su dobri zato što ovaj, da nekad da ne poletite mnogo, da ono kao da nekad treba ono sluškivati neko mijenja, tako da prosto da znate da je ono kao svi porazi u životu, tako ih treba gledati ono kao ono, ne može sve ići na gore, nekad moraš znati i stati, tako da ono, a da će, bar su ušli u istoriju, to je ovaj uspeh na neki način. Da li potrebe društva diktiraju ono što se proizvodi na filmskom tržištu? Pa ima i jednog i drugog, ima tu i političke korektnosti, ima i onoga što je trenutno u modi, ima tema koje su u modi, tako da su razne su tu stvari koje ovaj, utiču, naravno, ali ovaj, za dobar film i ono, naravno, pored dobrog scenarija i reditelja su u ovom trenutku, ja mislim da su glumci ti koji ih najviše nose, kao Christian Bale, kao ono, moj omiljeni Tom Hanks, ono, tako da... To su sad velike zvezde i bili smo svedoci tog nekog, ajmo reći, pada Johnnya Deppa koji se usledio. Ja se bih volila da se vrati, pošto je on za mene, ovaj, žao mi što ga nisam videla kad je bio u Beogradu, ono, jer mi je isto jedan od velikih glumaca današnjice, ali to je sve neka, ajmo reći, stvar mode, pa ćemo vidjeti kako će se odvijeti. Ovaj. Ja se uvijek duboko divim zvezdama kao što su Hanks i Meryl Streep, koji su... Nije važno šta rade, ali svi su projekti promišljeni i ono kao oni su ljudi koji će trajati. Dok kod ovih, ajmo reći, nekih mlađih imate neke trendove, ono kao pa recimo sad je to Christian Bale u ovom trenutku, sasluženo, sjajan je glumac, te njegove transformacije su fenomenalne, ali za ono kao dolazi neki drugi mlađi i to je tako, ono, to je Hollywood. Kad ste kod Tom Hanksa, tu je Forrest Gump, u kom pravcu danas trči
taj svetski trend snimanja? Trči, pa razni, čini mi se, onako sad baš on jedva čekam Oscare, to ja uvek volim ovaj kao da ispratim. Ali čini mi se da idemo i radujem se filmu, to nije ovaj, jedva čekam da ga pogledam, 1917. Čini mi se da imamo jedan zaokret ka prošlosti, što ja volim ono kao tematski, tako da ono, kao volim prosto istorijske filmove na bilo koji način. A skandinavska kinematografija? Za mene velika inspiracija, uskoro idemo opet u Švedsku na par dana. Ja inače volim Skandinaviju, volim... Pretpostavljam da ste vezani za jednu seriju. Jesam za Bridge, ovo je moja omiljena serija, Most, ono, ja mislim da sam je ne postoji na, ono, koliko sam je miliona puta gledala, koji detalj te serije, ne znam, gledala sam i sve remake-ove koje apsolutno nisu dobre, mislim, nisu dobre jer niko nije kao Sara i ta serija na mene baš ostavila veliki uticaj i mnogo mi je pomogla oko, ovaj, oko pisanja ubica, ali ja generalno sam veliki fan Skandinavije. Ima nešto onako od prvog trenutka kad sam otišla tamo, ta neka onako, s jedne strane sve fino, sve su te divne kuće s otvorenim ono protestantskim prozorima, a onda su, a imate neke mrakove koji stoji iza i onda sve se to vidi kroz literaturu i Ibsena i Strindberga. Tako sam ja negde od uvek bila opsednuta Skandinavijom i onda kad je krenula ta ekspanzija mnogo pre ovaj serija krimi romana, Lašona pa nadalje, skandinavskih ja ono samo to gutam, ja mislim da ono mogu da otvorim Svetsku nacionalnu biblioteku kod kuće, ovaj, što po svemu tome. Tako da te serije su, mnogo mi je drago što su one doživjele svetski plasman, što samo pokazuje da nije važan jezik na kome je to nešto kao na osnovu, da svaka kultura, ono kao, ako je dobar proizvod, on će naći svoj put za negde dalje. Kako uopšte gledate na ekranizacije poznatih romana? Imamo primjer, recimo, da je Jedna zelena milja veći dome dostigla kao film nego kao knjiga, a sa druge strane Put oko sveta za 80 dana je potpuni promašaj u odnosu na samo delo. Dobro, ovaj poslednji, tako da. Pa, ja mislim da je uvek korisno raditi ono kao ekranizacije knjiga, jer je to... S jedne strane, ako ništa drugo, ta knjiga će oživeti, film naravno ima mnogo veći domet, a ako zainteresujete, naterat ćete nekog da nešto i čita, pa možda neće pročitati samo jednu knjigu, nego još jednu od tog pisca i ostalo. Ja od toga teško je za rad, jer ono, negde ste odgovorni, nemate pravo, ono, kao zato što svi koji su pročitali knjigu u svojoj glavi su to na neki način već doživjeli, zamislili i videli i onda ako, vi, ako se njihova predstava ne poklopi sa vašom, to obično nastane problem. Ali, ovo, recimo, Zelena milja je briljantna. Ja, ono, kao knjigu nikad nisam ni pročitala, kao film obožavam. A što se tiče ovaj puta, uz nekoliko ekranizacija, ovaj, ali prosto ono, kao nešto se nije desilo. Ja, recimo, nijednom nisam zadovoljna, tako da, ono, to je to. Jer sam ja nekako to drugačije zamišljala kad sam bila dete, pa mi se otvaralo. Ali ja mislim da, ovaj, da je vrlo važno. Ja bih voljela da se što više ovaj, domaće literature ovaj, kod nas radi. Recimo i posle Korena i Čizmaša volala bi ono kao, drago mi što smo radili Tišmu, volala bi Branka Ćopića da vidim ekranizovano, pogotovo te priče iz detinjstva, to mi je onako neka želja, zato što sam ja konkretno, eto, ovaj, uz njegove knjige najviše čitala, maštala, imala bi želju sad to da vidim kako će neko, ono, postoje Orlovi rano lete, ovaj, ali bi volala možda i da vidim ovaj, čak i neke partizanske njegove priče, jer je stvarno kao pisac mnogo uticao na mene. A kako vam se čini, recimo, ekranizacija Petog leptira? Sviđa mi se, i to mi se sviđa, što je to isto ono kao, to je ta nova literatura koja dolazi ovaj, među decu, to su ono kao današnji pisci i, ovaj, i ono kao kod nas treba dosta raditi na dečijim filmovima, mnogo više. Meni je drago, recimo vrlo sam ponosna jer smo pomogli taj film Zlogonja, ako ste imali prilike da gledate. I ovaj, mi ćemo ove godine na RTS-u raditi, imamo veliki konkurs, radit ćemo jedan ovaj, domaći TV film i radit ćemo jednu TV seriju, ono kao baš za decu, tako da smo to dali, ovaj, pozvali smo neke pisce na ono, otvoreni konkurs i jedva čekam, ono kao on će uskoro završava, jedva čekam da vidim ovaj, šta su nam doneli. I ono, savremeni pisci za decu su nam izuzetni, ono kao Jasminka Petrović, s njom smo i radili, ovaj, ona je ono, za mene najveći idol. Šta je uopšte specifično za našu kinematografiju što ne možemo videti u ostatku Evrope ili sveta? Da li imamo taj neki duh koji nas izdvaja ili... A, duh. Ili mi želimo da imamo? Pa svako želi, ovaj, svako želi da se vidi boljim nego što jeste, tako da i sebi da prida neke mitske ovaj, i mitomanske, ovaj, da odmah da se nadovežem osobine koje... Naša kinematografija, ako ćemo gledati istorijski, izuzetna, evo sad počinje fest, ono, kad samo pomislite, ono, kao sve će biti u znaku Bekima, da pobrojite sve njegove uloge u filmovima, malo li, ono, idete sa tim, a gde je sve ostalo? Znači, imali smo sjajne reditelje, imamo sjajne reditelje,
I ovaj, uvek meni je strašno žao kada sad kažu je kao nema dobrih filmova, kao, kao svi nešto kukaju, onda ga ja pitam, dobro, pa jesi gledao recimo film Ajvar, nisam, pa kako onda možeš da kažeš da srpska kinematografija kao takva ne postoji? Postoji samo prosto ono kao, ljudi, ono, bioskopci su se izgubili, jednostavno, ono, ako nemate tržne centre, nemate baš ni mogućnost da idete ovaj, negde nešto da pogledate. Ja sam ponosna na mlade reditelje, ono, koji se bore, koji rade, ono, kao koji nešto, znači, ti studenti su sjajni, ono, kao sinoć sam gledala film U jutarnji smeh, ono, kao Marka Đorđevića, ono, znači, jedan film koji, ono, naterate da se zamisliš, nima na materski, ali sa sjajnim glumcima, sa dobrom idejom, tako da, nemamo mi sad nešto to, ajde da kažeš, univerzalno, što možemo reći kao duh da bi se izdvojilo, imamo dobro nasljeđe, imamo sjajne raditelje, imamo one koji su sjajni koji dolaze, ono kao to su neke nove generacije koje stasavaju, izuzetne glumce, po tome smo mi, ovaj, e sad da imamo još i više para, da svako od tih mladih ljudi dobije ono što bi se rekao nekada u komunizmu, šansu da snimi svoj debitantski film, pa da vidimo posle tog filma ima smisla ulagati u njega dalje ili ne, jer nisu sve, ovaj, ne mora sve biti ni hit, ni bilo šta, ali ipak film mora imati i komercijalni aspekt. Verujete li da je taj pucanj čuvenog profesora Munižabe ili Muižabe bio više pucanj u društvu nego u sebe? U sebe. Da, mislim, da. Ovaj, ali u sebe, jer ako ne možeš da se prikloniš tom društvu, onda se izdvojiš od njega. Surova, surova priča. Čuveni američki glumac je rekao, mislim da je bio Richard Burton, nisam ja loš, dobar sam, možda sam i najbolji na svijetu, ali ima tamo jedan Pavle Vujisić. A dobro, to isto, ovaj, evo sad, i kao i za ove košarkaše, ono, kao kako je Kobe rekao, ne, LeBron James je rekao, ovaj, kao, ne znam, bacam koliko i koliko ovaj koševa, ali kaže, uvek znam da tamo ima neki Kobe koji će prebaciti, ono, kao u nekoj noći i ostalo. I stvarno što se tiče glumaca, ono, nažalost, ono, mnogi već nisu među nama i samo odlaze i mene, ono, lično me, ono, potresla me smrt Glogovčeva, jer je, ovaj, on isto bio tako veliki, ali stvarno smo imali glumce koji su ostavili neizbrisiv trag na našoj kinematografiji. Koga biste vi izdvojili? Da morate izdvojiti 3 ili 5 naših glumaca i glumica, koga biste istakli i zbog čega? Iz prošlosti ili, ovaj, ili... Glumci nikad ne umiru, kao i pesnici. Dobro. Pa, što se tiče Ljubu Tadića, nekako on mi je možda na ovaj broj 1, to je teško objasniti, tu vrstu harizme, snage, tog prodornog glasa, ono, čovek koga se plašite istovremeno, kome se smejete, on mi je onako nekako, ono, kao glumački, ono, kako, možda čovek ovaj, kog sam ja najviše, mislim, ono, kao najviše volim i da ga gledam i žao mi što, ono, nisam imala prilike mnogo da ga gledam u pozorištu, ali postoje dobri snimci koje ovaj, imamo i to je, ono, po meni je možda ovaj, ono, nekako za mene najveći glumac. Volela sam Nebojšu, a ne samo prijateljski, nego i ovako, jer rasponi njegovi, njega sam možda i najviše gledala u životu, sad kad govorim, ali to je neskoro sve njegove predstave, filmove, razne stvari. Gledala sam koliko je on kompletan, koliko on može sve. Koliko vi njemu verujete, koliko ja to, on je igrao, imao je malu ulogu vidovnjaka u tom filmu koji sam sinoć gledala, Moj jutarnji smeh, malu ulogu vidovnjaka, komična stvar, rola, ali vi njemu potpuno verujete, vi ste ušli ono sa njim, ne gledate Nebojšu Glogovca, ne gledate tog vidovnjaka koji drži šolju, izmišlja, lupeta, laže i smejete mu se i to je to, to su maniri velikih glumaca. Što se tiče žena, ja beskrajno poštujem Mirjanu Karanović. Prvo sam počastvovana što radim sa njom, ali njena karijera, sve ono što je uradila, uloge koje je iznela, njena prva lična hrabrost i odlučnost, tako da ono kao od ženskih uloga, od ženskih glumica, mislim da mi je ona na broju 1. Tako da ima nekih divnih i mlađih koji dolaze. Da li bi još sa nekim volela da radim, volela bi da radim sa hrvatskim glumcem Leonom Lučevim, koji mi se isto strašno sviđa, ono, kao kroz isto gledala sam ga i u pozorištu i to bi negde bilo to otprilike na tom moji nekih 5. Ovaj. U portretu Ilije Pevca u kome je glumio pokojni Danilo Lazović imamo priču o vremenu koje nije smelo biti prikazano. Kako ste se vi osjećali kada ste napisali 120 epizoda telenovele koje nikada nisu emitovane? Žao mi je zato što je telenovela je ovaj super ispala na kraju i onako lepe uspomene iz toga, ali to su neke ono što bi se rekao poslovne ovaj
problemi koji nisu doveli do toga. Naravno da mi je žao, ono kao bilo mi je žao, međutim vreme prolazi i ono kao šta da radite, ono kao ne možete sad da plačete zbog toga. Tako žao mi zbog tih nekih mladih glumaca koji su tu imali šansu, čiji bi se životi preokrenuli zbog toga. U nekim raznim benefitima, to Darko Tomović stalno govori, kaže ja da se serija prikazala, pa ja bi ono, ne znam, sve žene bi me jurile i slično, pošto je igrao nekog ljubavnika, lajde sad je srećno oženjen, tako da, ali uglavnom to su, zbog njih mi je možda više žao. Možda je bolje žao. Zbog njega da je pa prikazan. Zbog toga mi je jedino žao, inače ono što se tiče, ono, vreme prolazi, prosto ono, ako producentu nije žao, šta mislim, šta ja onda mogu da kažem, tako. A kada pišete 120 epizoda, da li uopšte znate pri samom počinjanju kako će se završiti, gde je krajnje ishodište? Pa ovako, što se tiče Sapunice, radila sam ja posle još nekoliko i radila sam jednu u Sloveniji, baš nedavno, ono pre dve godine, Reka Ljubezni, tu sam isto, ja mislim, prešla prva tura 80, negde oko 120, 130. Morate imati jednu, ajmo to kažemo, zovemo Biblija. Znači, ono, kao glavni junak ti je taj i na kraju će on završiti sa njom. Mislim, sad ja malo parafraziram. Imate neki, ajde da kažemo, okvir šta će biti i onda gledate da po njemu rasporedite radnju. A sad, znači, ako su ljubavne, su telenovele služe da bi se prikazala neka ljubav, znači neki ljubavni par koji mora biti međusobno na nekim suprotnim pozicijama, znači ili su njegovi bogati ili njeni ili tako nešto, mora da postoji neka prepreka u startu. Onda kad ih rasporedite na 120 epizoda, naravno sa srećnim krajem, morate da gledate koliko puta, recimo 3-4 puta, da ih krvnički posvađate i razdvojite ili ih neko razdvoji, da izgleda da se nikad neće sastaviti i onda to, recimo, ako je 120, podelite, znači oko 30, oko 60, oko 90, oko 120. Onda između, ne znam, stavite još neke događaje koji su bitni, ono, kao kupit će se kuća, neće vamo tamo, i onda kad to složite onako u neki kostur, ono, bukvalno kao matematika, onda krenete u pojedinačne, šta ću sad da radim od ponedeljka do petka, znači šta će da mi se dešava, zato što ta epizoda koja se emituje petkom, ona uvek mora da ima 2-3 otvorena kraja, ono, da se gledajući nerviraju ceo vikend šta će da se sad desi, i onda krene ovaj popunjavanje, znači ono kao kad složite te osnovne odnose koji su vam okretnici, odnosno nose radnju, onda slažete sve drugo, znači tu uvek imate njihovi roditelji se ne vole, njihove prijatelji, uvek morate da gledate da imate nešto i humano u smislu, da možda apelujete na neku bolest, mislim da ste ono, odnosno na znakove neke bolesti, da nešto dobro uradite i sve ostalo je ono kao da sede i pričaju, da li će pričati o suncu, o mesecu, o ne znam nija čemu, to nije važno. Meni je, kad sam počinjala da radim sa Romanom Majetićem, koga mnogo volim, on je meni vraćao prve neke epizode, nešto smo radili. Ja rekao, zašto? Pa kaže, ozbiljno je, kao ono, ne moraju da filozofiraju, znači tu su, neka razgovaraju, ne znam, ono, a kako to? I tako, onda jednostavno naučiš da se opuštaš, tako da one su zaista, Sapunice su robija, mislim, zato što to traže koncentraciju, koju ja, to je jedinu stvar koju volim kod sebe, što ja mogu da pišem gde god, u kafiću, jer jednostavno kad otvorim kompjuter, ono, za mene svet ne postoji, to je tako i uvek, i koliko sam, što bi se reklo, koliko strana mogu da napišem dok čekam nekog na kafi, tako da, ali robija, ali opet s jedne strane i lepa i ono, ali zahtevaju užasnu posvećenost i ja sad mislim posle svega i svih, ono, kao tih silnih, da ne bi se usudila više, bar ne sama, jednu Sapunicu da piše, majke me, to, ali ko zna, ko možda će me život demantovati, možda se opet zainteresujem, tako da, eto, jer su lepe, ono, u njima nema ništa ružno, meni je to, ono, kao stvarno, kad neko krene da mi morališe, ja opišeš Sapunice, pa pišem, mislim, ono, kao ne pišem političke govore, pišem Sapunice. Da li se dešavalo da učite na Kasandri i Esmeraldi? Ne, gledala sam ja sve to. Ja sam Kasandru baš gledala jer je to bilo vreme mog prijemnog ispita i onda sam sve bi gledala samo da ne gledam u spremanje prijemnog, ono kao u knjige i ostalo i to. Tako da mi je bila zanimljiva. Posle sam gledala, jednostavno ja moram da pratim trendove, ja gledam i turske serije, gledam sve ono kao uopšte ne bežim od toga. Jedino što nikad nisam razumela indijski, to moram, na njima gubim strpljenje. Kažu da Jagdiš mora gledati 5 minuta jednu tačku otvorenih. Mislim, pratim, znam, fenomen mogu da objasnim, ali nisam i, a meksičke, španske, vi tačno imate, vi dosta o kulturi jedne države možete da naučite kroz te serije, kao što recimo sve latinoameričke, u svakoj Sapunici se osjeća snažan uticaj rimokatoličke crkve, prosto ono kao to postoji, turske serije su strašno tužne, ali meni se sviđa u njima, imaju tu neku toplinu,
Ja uvek volim to kad u tim serijama, kad god neko uđe u kuću, on pozdravi, kaže dobar dan, otac ljubi sina, sin ljubi oca, oni neguju neku svoju tradiciju, tako da ono, kao nekad nešto se vidi u sapunicama, ne mora samo da se ljutimo na njih. Da malo demistifikujemo. U seriji Prijatelji, kada Joey Tribbiani dobije ulogu u sapunici, nakon dve epizode ga ubiju tako što upadne u okno od lifta jer im više nije potreban. Da li je to jedan od načina da se rešite glumca? Pa dešavale su se razne stvari. Mislim, to su nažalost bilo i nekih tragedija, a to su stvari na koje morate da reagujete. Mislim, jedna od, kad su se posvađali producenti glumac da ga ne imenujemo, i onda je bilo kao, ne znam, nešto mu se desilo, dobro, otišao u bolnicu, prepravljaj tekst. I kao kako će, a sad gomila stvari zavisi od njega koje mora da kaže, da reši. Kaže telefonom, pa reko nije bilo telefon, nema veze. Tako da to je to, tako da tu nema šta. Čini se da put filmskog radnika nije posut ružama, ali je priča o kneginji Oliveri doživjela popriličan uspeh. Jeste, to sam, ja sam tu bila dramaturg i vrlo sam ponosna na taj film, zato što taj, ceo taj projekat je divan, veličanstven. Drago mi je što smo tim filmom doprineli da se nešto sazna o toj ženi koja je kao ćerka cara Lazara bila data kao zalog mira turskom caru Bajazitu. Morala je da ode, kao da nije bilo dovoljno što je Lazar poginuo, što je Srbija sada ono kao pod njihovom vlašću, nego je ona morala da ode. Tako da je taj njen briljantni život je baš inspirisao moju veliku prijateljicu Oliveru, koja je samo i pokrenula taj fond i napravila te divne monografije. Eto, ja sam s tim filmom otišla u Australiju. Mnogo ga volim i mnogo mi je ono, baš mi je jedan od dražih projekata u životu. Da li se, kada radite takav jedan film gde je ženski lik glavni protagonista, možda susrećete sa nekim predrasudama? Ne, ja generalno više volim i nekako je pokazalo se da lakše piše muške likove, što je dosta čudno, ali s vremena na vreme dese mi se onako, odnosno iskreiram, ajmo reći, neke ženske likove, i onda se oko njih trostruko potrudim, baš zato što mi ovo nekako ide na lakše snalaženje na prvu, onda volim da istražujem, a moram istovremeno i da se izmaknem od sebe, da ne polazim od sebe kako bi ja nešto, zato što sam po Bogu žensko, tako da morate da stvarate, to vam je kao da imate nekog blizanca kome morate sad da stvarate potpuno drugi identitet od svoga, zato što da nema ništa zajedničko sa vama, iako ste samo istog pola. Tako da volim da pišem za žene, do duše obećavam drugaricama, glumicama da ću jednog dana sesti, napisati im neku dramu, onako da ih sve spojim na jednom mjestu. Nažalost, još uvek nemam vremena, ali bi volala, tako da. Kako vam je uopšte bilo istraživati o kneginji Oliveri? Gde ste, nema puno zapisa? Nema puno, ali taj fond Princeza Olivera koji postoje, oni su zaista prikupili svu literaturu do koje se moglo doći. Ja sam maltene to sve dobila na gotovo, znači da tu uradim samo dramaturški posao, to čak nije ni moj scenarij Olivere Šaranović. Moje je bilo bukvalno posao dramaturga kao takvog, selekcija gde šta može da se stavi, sa čim, zašto, kako. Sva pitanja koja sam imala su mi bila odgovorena, koja su me možda zanimala, kao da bismo lakše stavili radnju, i mislim da smo stvarno napravili jedan lep projekat koji je stvarno kulturološki dragocen, i voljela bi da takvi filmovi postoje i od drugim njenim sestrama, zato što tu, kroz to bismo mogli dosta da naučimo o tom periodu istorije koji je dosta, kome se ne zna, i nažalost, posle serije Nemanjić, ne verujem da će se neko i vraćati na njega. Kakva bi bila naša istorija danas da ona nije podnala tu strašnu žrtvu da ode kao treća žena kod sultana Bajazita? To je sad sve veliko pitanje. Ja mislim da bi sigurno odmazda u tim prvim danima posle Kosovske bitke nad Srbijom bila mnogo surovija da se to nije desilo. Onda nekako njen mir, taj način na koji ona smirivala Bajazitovu ludu prirodu koja je, kao o tome postoje mnoga svedočenja. Uspela je da, Stefan, njen brat, ima ipak, kao vazal velike povlastice, tu svakako je bio njen uticaj, tu nema šta. Kakva je osoba je pokazala što je ostala sa Bajazitom do samog kraja njegovog, pošto su oboje zarobljeni u bitci na Gori. I tako da mislim da je doprinos bio strašno važan, da bi Turci su bili surovi gde god su prolazili, trava rasla, nije. Tako da mislim da je Srbija u tom trenutku, nakon tog velikog užasa, velikog poraza, kad ste ostali bez vojske, bez muža, bez ljudi koje ste voleli, da je bar u tom trenutku u ta sreća, u nesreći bila ta Oliverina žrtva. Muharrem Serbezovski kaže da cigane mogu razumeti jedino drugi cigani, Gabriel Garcia Marquez. Ko može da piše o Srbima sem Srba i da ih shvati? Ili da snima filmove? Peter Hanke. Tako da. Baš evo, skoro sam gledala jednu emisiju i strašno mi je žao što taj slučaj otišao u neke kao
političke vode i na globalnom nivou i sve, ali ono Srbima piše na način na koji piše i to ono, treba da budemo ponosni. Ovaj, Archibald Rice je pisao, ko u Srbima može da snimi film sa strane, teško, zato što je teško razumeti ovaj mentalitet, teško je objasniti nekome, to sam pokušala jednom strancu da prevedem, šta znači da komši crkne krava, mislim da nisam uspela, zato što je to njemu bilo nezamislivo, da neko nekom može sad nešto, ono, kao tako da... S jedne strane smo najbolji, a s druge smo najgori prema sebi samima, to mi se čini. I ovaj, kao da uvek nekako ovde postoji, to je meni strašno žao, pošto ja ovu zemlju smatram svojom, volim je možda i više nego što je voli neko ko je rođen u njoj, ovo je zemlja koja meni dala dom. I to su neke stvari ono, koje nikad ne možete da, ne, da zaboravite. Ja želim jednostavno da, da doprinesem svemu što mogu ja da uradim kao pojedinac. I nekad ono, pravim se da ne vidim, ono, dok ono, kao ne budem saterana u zid, pravim se da ne vidim neke ružne stvari, čak ono kao počev od nekih banalnih, kada vas ono, neko u administraciji, na primjer, pa nešto vidite da neće namjerno. Pa ja stvarno idem sa ljubaznošću do posljednjeg momenta, pa ono, daš osme, pa kad vidiš da neće zato što ono, kao ga mrzi, loš mu je dan, onda moraš da uđeš u neki konflikt, ali ne volim to što nekako ono, kao ljudi su stalno na nekom oprezu i stalno, Kao spremni za neki napad ili odbranu, potpuno ono, nemate neke opuštenosti života, naravno nije lako jer materijalni uslovi nisu dobre, ekonomska situacija, stanje u društvu, sve to naravno da mora da izaziva i neku vrstu stresa, ali mislim da je malo i do nas nekad samih. Pomenuli ste Archibalda Rice, kako uopšte gledate na njega? Pa on jedan ono, srce je ostavljeno Srbiji, mislim tu nema šta, ono kao velika... on i još tih nekoliko ljudi koji su stranaca, koji su bili sa Srbijom, ono, ovaj, Flora Sands i, ovaj, i ostale, koji su pomagali Srbiji u tom trenutku, to je ono, neprocjenjivo. On je bio je ono, da nije bilo njegovih beleški, mnogo bi teže bilo dokazati sve surove zločine što je Austro-Ugarska vojska radila, pogotovo po Maču i po Ćeru. Ali, ovaj, ali voleo Srbiju, to je to nekako ono, i te njegove opomene, kao da je prepoznao u nama ono što nije dobro, jeste u stvari, ostavio nam je jamanet u svega toga, tako da jedan čovek kome se ono, duboko divim i mislim da ono, kao zaista treba ono, kao društvo da negujemo što više sećanja na njega, kroz svaki mogući način. Da li smo ga čuli nakon svih ovih godina? Mislim da nismo. Da li ćemo ga čuti? Da, ja se nadam, ja ne znam šta još može da se desi, jer stvarno nekad... Razmišljam da malo za sreću trebam, ovaj, ja uvek idem od toga, idem od zdravlja uvek, samo prvo iz te neke, ono, imam neke svoje razloge i, ovaj, i onda kad to kažem, to jeste tako, ono, kao ako smo zdravi, ajde da vidimo da nešto, ono, da nam nešto bude lepo, ono, kako se osjećate loše, ono, uzmete neke stare stvari, odete u svratište, evo, skoro sam bila, pa ta deca koja su zahvalna, to su, ono, kao, tako da, ne, ono, ne morate ovaj, da pravite ružno tamo gde ga nema, ali, ovaj, ali čini mi se nekako da kod nas, ne znam, ovaj, neka apatija koja nastane i sad ono, opet, ako ćemo sve svoditi na politiku, ono, ali politike je uvek bilo i bit će i nikad neće biti da je sjajno i tu nema šta, mislim, i to je tako, ali ako ćemo mi život potrećiti zbog politike, onda je onda stvar nas kao pojedinca šta smo izabrali, ili ako nećeš, onda ideš negde pa kažeš idem na kraj sveta da radim ili bilo gde drugo, ideš u emigraciju ili pokušaš da živiš ovde što bolje možeš na način na koji možeš. Rekli ste na početku da malo za sreću treba mi obično dodamo, ali nam još češće to malo nedostaje. Šta vam najviše smeta u mentalitetu srpskog naroda? Pa upravo to što sam rekla, ta neka... teško je ovaj, lakše objasniti opisno nego što se može naći prava reč za to, ali bojim se da je zloba prejaka ili, ovaj, ili pakost. Ali negde je tome najsličnija. Da, komši crkne kravo, sada vam je jasno što tom strancu nisam uspela da objasnim, tako da ono, to mi smeta. Smetaju mi te neke ono kao što ljudi ništa ne čine za sebe same, znači za neku zajednicu, da se nekako ujedinimo oko bilo čega, nego onako sve je nešto na nekom osuđivanju, a kad neko nešto uradi, znači konkretno nešto u sredi, neko igralište, bilo šta, uvek se gledaju koje su namere stajale, kao neka misterija, koje su mu namere stajale, koje je pare uzeo, nikada ono kao da prihvatimo da nešto može da bude lepo samo po sebi, eto, to mi je onako, teško je to objasniti, ali to je prosto, to je stvar mentaliteta u Srbiji. Ima li nešto čemu se divite? Pa divim se, ja se divim, ja sam veliki fan ovaj, planina Srbije, ono, Srbije, božam, meni je Srbije prelepa zemlja. A hidroelektrana?
Na, ne, hidroelektrane me ne zanimaju, ja ih ne vidim, tako da. Volim, Srbija je prelepa za ovo zemlja, jer zahvaljujući svom poslu dosta sam po terenima provela i snimala sad, ajde kažemo da nema kraja, evo recimo još nisam bila na Staroj planini, to će biti sledeći neki put, ali božanstvena je, to je neverovatno, ono, ta sela su ono kao, ne zna se ko je lepša od kojega, nažalost usamljena, napuštena, mladi beže iz sela, nema tu perspektive za njih, što mi je žao, pošto ja ipak mislim da sa dobrom nekom poljoprivredom, neku pomoć države, to bi ono kao moglo da bude posla za sve, a zemlja je stvarno ono kao van serijski, nadam se, volela bi da se nekako više okrene ka tom nekom seoskom životu, ja bi prva recimo volela da živim negde na selu. Trebamo li onda pre Valencije i Pekinga prvo obići Frušku Goru i Icer? Apsolutno tako, da. Jer ima šta da se vidi, šta da se nauče, evo kad pomenu ste Frušku Goru, koliko manastira, to je jedan čitav istorijski krug, ono kao sa Krušadolom na čelu, kao zaoštavštinom Brankovića, tako da, ono, a priroda sjajna, i biljke, i hrana, tako da, ono. Kad smo već kod istorije, imam samo jedno istorijsko pitanje, a to je kako biste danas tumačili ona četiri slova sa? Zanimljivo pitanje. Pa, ono, životno, ali... Kao... Mislite li da nas još uvek sloga spašava ili smo... Sloga. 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 Sloga da isto mislimo, da isto želimo, da se ne svađamo, da nismo podeljeni, da samo sloga, jer kad se ljudi... Pa eto, to su... Kad god su neke, nažalost, tragedije koje ujedinjuju ljude, onda vidite da i to može. Ono. Setite se ono kao zemljotresa u Kraljevu, kako je Srbija ustala, setite se poplava, uvek ide ta neka ono, pomoć, ali nažalost nama izgleda treba da se dese neke tragedije, apokalipse i nešto slično, da bi se ljudi ujedinili za nešto dobro. Možete li nam reći za sam kraj intervjua? Kako završavaju ubice mog oca? Ne, to morate, to ne bih rekla ni da platite, ali završit će se jednom, a do tada ono kao bit ćemo što bolje možda. Hvala vam na današnjem gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledalci, pratili ste intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.